Pomaže Bog, dobrodošli u srpski košarkaški magazin Zona Press. Majstorice polufinala Jadranske lige su u žiži, posebno treći za kratko vreme večiti derbi, duel između Crvene zvezde i Partizana. O svemu tome, večeras, kao stara dobra vremena, sa Goranom Grbovićem. Dobrodošli. Bolje vas našao. Kao i uveč. Jel ti nedostaje malo reflektori ili ne, imaš druge probleme? Nije, normalno imam druge probleme, nedostaje mi u stvari ponekad da časkamo, da analiziramo u stvari. Kako i u Reni, što ima novo? Što radi se, to je malo specifičan posao, pa sad svi događaji koji dolaze praktično, sad su dečio sportski programi. Šta od sportskih manifestacija ima ono što... Pa prvo redom što ide... Kako unutra, tako ispred. Mnogi ne znaju kada je basket, ima ispred. Da, ima ispred. Prvi ide u dinosaurusi. To je onako baš ajde, to je zbog dece jako interesantno, edukativna predstava, fenomenalna, mislim, jedna od najatraktivnijih na svetu u tom nekom kontekstu. Edukacije dece o dinosaurusima, radi se o robotici, filmskoj tehnologiji, koje onako ne su zaista toliki. Mislim, ja sam prvo mislio da je to neka rađena animacija, međutim kad sam video, to su dinosaurusi od 12 metara i veći, normalno. Posle toga ide evropsko prvenstvo u kendo, 25. 6. 7. mislim, maj, ne, juni. Onda ide od 27. do 1. do 7. jula je Evropsko prvenstvo košarke za žene, što će biti jako atraktivno. Ovo je završnica ovde u areni. I onda od 11. ćemo imati challenger na severnom delu, kao drugi po jačini turnir 3x3. Odatak se inače dobije bodovi za olimpijske igre, doće se i 12 najboljih ekipa. Na svetu 6 naših, normalno. Biće prenos za sve zemlje u regionu, normalno. Tako da, to od tih sportskih događaja i otprilike možda da se dogovorimo sa Košarkaškim savezom da se odigra i ta 10. augusta se odigra utakmica, posljednja utakmica sa Litvanije, Srbija u areni pred odlazak na svjetsko prvenstvo u Kinu. Velika, svi ističu i Partizan i Zvezda, velika navala, arena bi bila puna, a niko da dođe da igra u arenu. Mnogi kažu da je možda ova polufinalna serija bila idealna da se odigrala u areni. Pa ja sam, mislim, insistirao, znači stvarno u svim tim nekim, ajde, kazivanjima, intervjuima, ja insistiram na sportu, Beogradska arena, Košarkaška arena je sportska arena. I to bi prvenstveno trebalo tu da se bazira u stvari na sportu. I meni je strašno žao što ove godine normalno nijedno predstavnika u Euroligi, ali mislim da je bilo mesta da se ova polufinalna serija odigra u areni. Mislim da je bila puna sva tri puta, bez obzira da li Zvezda ne Partizan publika, Partizan posebno zbog te neke, ajde kažem, discipline, ali i Zvezda normalno sada posebno kad ovaj treći polufinalni meč. Međutim, trebalo je ranije razmišljati o tome, mnogo ranije u slučaju šta je bilo kad je bilo, bez obzira kogod da je, mislim, i da se nije ovako dogodilo da igra Zvezda i Partizan, da je trebalo da se razmišlja o tome da se odigra u areni. Ali opet kažem, jako je teško sada u nekim domaćim ligama, mislim, to je bio pre 7, da ti skupiš 20.000 ljudi na jednoj utakmici, bilo koje domaće ligi uzmi u Evropi. Znači, da polufinale, da imaš toliko gledalaca, posebno gledalaca koji se razumeju u košarku. Ali, vidjet ćemo, mislim, ova cijela serija praktično završnice je onako jako interesantna. Tako da, po meni, i stalno ističem to, da možda ova godina odlučuje sudbinu srpske klubske košarke u Euroligi. Iz prostog razloga svi znamo da se Liga zaključava 2022. godine, ja mislim tako. Mislim da je ova godina možda i presudna. Mi dve godine za redom srpska klubska košarka bi teško izdržala u nekom profesionalnom smislu da ne učestvuje u Euroligi. Molim reći samo pusti kadrove 1A. Ajde, pregledujemo tako daleko do finala, ali eto, bar
Neko kaže, nažalost, ali boga mi, kad se setimo kako je bio onaj posljednji Final Four u areni, da ćemo imati bar jednog predstavnika u finalu i tad smo očekivali finale Partizan Zvezda, pa se desilo da u areni gledamo Cedevitu i Cibon. Ali dobro. Kako si video ova prva dva meča polufinalne serije? Kako si video i jedne i druge u dosadašnjem toku sezona? Pa ova dva polufinalna meča su bile onako jako uzbudljive utakmice. Mislim, kako je priliče derbiju, normalno. Kvalitet košarke, normalno. Videli su tu segmentima nekim da neke pokrivenosti od tehničkih do strateških stvari koje su igrači ispunjavali. Tako da je obe utakmice su bile jako interesantne. Što se tiče cijele lige Zvezde i Partizana, pa Zvezda je daleko stabilnija bila u igri od Partizana. Partizan se pronašao u posljednjih možda nekoliko, posljednjih 6-7 kola, što je dobro. Ne govorimo o tempiranju forme, govorimo o tome da su se jednostavno sporazumeli na kraju kraja. Odnosno, ta sinkronizacija, odnosno veza između spoljne i unutrašnje linije u Partizanu sada fantastično funkcioniš. Odatle, inače, te utakmice na jednu ili dve lopte protiv Crvene Zvezde, koja je sigurno najkvalitetnija ekipa u ligi. Tako da, međutim, i kad, bez obzira na kvalitet, kad govorimo to je već na papiru, Zvezda ne igra onako kako bi trebalo u odnosu na ova imena i na ove igrače i na potencijal koji ima da igra. Sad, Partizan, kad bi gledali sad generalno Partizan, posljednjih desetak kola, kažem, završnice, uz neke kikseve normalno, i posebno u ovom sad play-offu, igra ubedljivo najbolju košarku. To je činjenica. U stvari, mogu da kažem da ispunjavaju 80 do 90% onoga što Trinkieri traži od njih. To je tako. Kad ne ispune, praktično izgube utakmicu. Sve su te utakmice na jednu ili dve lopte, posebno sa Crvenom Zvezdom. Da te pregledam, Dune Trudega, a koliki je problem? Trinkieri ima, bili ste neke svoje principe od preuzimanja u odbrani, da svako preuzima, da često ostaju niži igrač, ostaje na centrima Zvezde. Koliki je problem? Mislim, vidi se, ali koliko je što on je zatekao te igrače. Nisu to igrači prema kojima bi možda on pravio neku koncepciju ili da li se on prilagođava njima ili ipak tera kruto svoju ili to je negdje između jedne i druge? Ja mislim da se prilagođava njima. Mm-hmm. Da on radi s onim što ima. Znači, mm-hmm. oni su za njega alati koje je ona sledio. Mm-hmm. Sad koliko je ko oštećen, koliko je ko dobar alat, on od toga pravi mehanizam. I on je uspeo da napravi mehanizam, o tome priča. On je uspeo da ih dovede u red, praktično. Uz nekoliko kiksa, recimo, na ovoj drugoj utakmici, u stvari na prvoj utakmici praktično onih pet poena Gagić od kiks. Mislim, nije bitno što je bilo pre toga. Jednostavno, to je lična stvar. Mm-hmm. Znači, on lično napravi grešku, lično namaran faul, što jeste namaran faul, ovaj daje koš, ima dva poena, daje još dva poena, to je pet poena razlike. Znači, na dva poena to je nešto drugo. To je sad onaj matematički deo koji je onako on jako dobro kontroliše utakmicu, što se vidi, to je 40 minuta, kod njega nema opuštanja. Partizan u odnosu na Crvenu Zvezdu, kad bi gledali po imenima, po kvalitetu igrača, je to između 7 i 10 razlike za Crvenu Zvezdu. Međutim, minimum, da. Dobro govorim, ajte, realno nešto kažem. 10, da kažemo do 10. Međutim, on uspio to da kompenzuje. To je već njegovo znanje. Uh-huh. On zaista napravi mehanizam. Da li je to mikromehanizam? Da li je to trenutak kad on traži onaj drugi time-out? Sećaš se na kraju ovih zadnjih nekoliko sekundi zato što su mi izašli igrači. Da li si primetio, odnosno, pretpostavljam da nisi imao vremena da gledaš u prošloj emisiji, to su mnogi se čudili i pitali za neke stvari. Ja sam mu baš prišao i pitao zbog čega timeout, onako kaže, pa video sam postavku. Video sam postavku protivničku i odmah sam brzo tražio timeout da prilagodi ono moje. Njegova ekipa da prilagodi. To je pa neki pečat, neka minijatura. Iako je time rizikovo da je primio koš za 2 sekunde do kraja, on ne bi imao timeout da traži s protivničke polovine napad. Ali on bio siguran da će njegovi igrači odraditi to što su on je tražio preuzimanje na tom perimetru da se odalji igrač što dalje. Pa ako pogodi sa 9-10 metara... Ritas se desio za 2 sekunde, primljen koš. 1-9, ne znam koliko je.
kad je centar ovaj ostao sam. Jeste, ali ovo lakše braniti, u suštini nema potreba se brani reket. Da. Bitno je samo ne primiti trojku, znači sve igrače... On je raširio perimetar gore da preuzima, on ostaje visok igrač na, na Davidovcu, on je uskratio šut i to je to. Mislim. Koje još principe vidiš kod, kod Trinkieri? A Trinkieri je ono ekstremno disciplinovan. On, u stvari, gde se on uklopio najviše? Po meni. On se uklopio prvo atmosferu, onda on je vrlo, siguran sam, vrlo studiozno prišao celom problemu Partizana na koju, u Partizanu na koji je naišao. Mislim da je onako prihvatio tradicionalnu školu Partizana, a, mislim školu, način na koji Partizan igra, a to je da se ne igra nešto puno sa teškim centrima. Bez obzira Duleta, Krstića, ne znam Kostu, Pekovića. Pekovića je to, da. To je samo jedan deo, segment toga. Međutim, mada i u posljednje vreme igralo se sa Lovernjem, sa Gagićem. Jeste, ali to su lažne petice. Prilagodio se novim trendovima. Jeste, ali to su lažne petice. Da. Lažne petice, pokretljivije mnogo. Da, da. Tako da je on zadržao tu, gde on drži? On, Partizan je uvek igrao s Duletom i pre Duleta. Jako agresivno s polnim igračima da se ne probija taj perimetar koji se zada. I on strašno agresivno igra na, ne znam, Aleksej Nikolić, Mali Pejđ. Agresivno prilazi bekovom već na 12 metru. Znači, bez obzira na te pik koji se događao se propusti da Filip Čović prođe dva puta, da održi rezultat. Može režije 1B da pusti samo da održi rezultat, ono, to je već njegov lični kvalitet. A to je opet greška, lična greška igrača. Mislim, vrlo dobro se zna u Partizanu, u Sadanču, obe utakmice koje su zaista odigrane na... na nož, na bukvalno jednu loptu. Ali su bile dve potpuno različite utakmice. Pa jesu, zato što je jedna prva utakmica... Jedna na koš utakmica, više, druga tvrda. Pa zato što je prva utakmica igrala za koš više. Do duše i tu je bio produžetak u kom je Partizan za 5 minute primio preko 20 poena. Pa, jeste, ali to je već u principu kad se nije dogodilo u regularnom delu, Partizan nema praktično dovoljno alata da možda izdrži tih 5 minuta. Zvezda je mnogo dužu klub. Dobro. U principu Partizan igra zaista košak, mislim, u svim tim segmentima igra kvalitetno, igra brzo, s dosta pomaganja, u onim trenucima kad nađu prednost, ne samo na nekoj pozicionoj igri gde mi tražimo šut, nego čak i u onim slobodnim istrčavanjima, gde se proba kontranapad, da se prođe, da se odigra recimo 3 na 3, ako se dogodi, s tim što Zvezda zaista može da parira u pozicionom napadu. S tim što Partizanova velika prednost je u tome što ja lično mislim da Zvezda nema kvalitetne centre. Niti Ođo. Ni Ođo ni Cirbes. Ni Ođo ni Cirbes. Oni, pa evo, pogledamo sad celu statistiku njihova, recimo Partizan Zvezda, koliko je ko dao poena i koliko je ko lopti uhvatio i koliko je ko napada sprečeno što se ne vidi. I koliko je ko na tom perimetru pomagao. Ođo je dosta... Ođo je onaj posljednji prvenstveni derbi izdominirao. Ali vidi, on je u toj pozicijalnoj igri, znaš da je dosta fizički jak, da može da ugura. Mislim, on nije čovjek koji će da 30 poena. On nije čovjek koji će odlučiti utakmicu. A opet, s druge strane, znaš, sa lažnim pecama, kao što imaš Gagića i ovog malog Lendela, da oni mogu da isušavaju kontranapad i posle primljenu koš. I to se dešavalo. Znaš, teško bi oni... Partizan forsira to trčanje u leđa. Apsolutno. Trčanje u leđa sve vreme. I Devođo ne može da stigne. Mislim, stiće dva puta, treći put neće moći. Ne može ni Cirbes. Mnogo si pričalo o nedostatku atleticizma Partizanovih playmakera u prvom redu i Pejđa i Renfroa, da svi su napadali Zvezdu, na primjer, na Čovića. Partizan nema tu priliku, jer nema dominaciju tu kad igraju ni Renfro, ni Pejđ kad igre. Pa šta znaš atleticizam? Pričam zbog Čovića zato što Regland, iako sad to krije manje više, on neće igrati. Partizan je propustio tu veliku šansu u prvom meču gde je Zvezda bila malo zbunjena u jednom trenutku kada je Regland zbog povrede morao da izađe. Partizan se odvojio na 11, ali je Filip Čović prelomio utakmicu. Razigro Dobrića i Davidovca, Beron odradio svoje, pogodio. I mislim da je tu Partizan veliku šansu ispustio. Ne, u drugom meču već je bila, već se prilike znalo ko šta, gde, kako. Čoviću je zatvorena desna strana koja je neshvatljivo puštana u prvom meču. Mislim, to ne mora trener da ti kaže, vidiš pa, sam. To je lično stvar, ja kažem. Jest, šta i kako je. Ali da li je Tomić možda pogrešio što se više nije oslonio na Čovića, jer kada Čović igra, igraju i ostali igrači.
kada pokušava to sa Casey Riversom kao što je krenuo na play-u, da tu ima problema. Pa ne znam, kako je, misliš? Definitivno mu je trebalo mu šut polja. Mislim, trebalo mu da raširi ovaj ono. Tako da je... Jedan od 14 je bio šut u prvom poluvremenu. To je to. Izgubio Berona. Pa trebao je. Bobrića. On je tražio ovaj da raširi praktično u tom širenju, praktično onda Ođe Cirves, to je 1-1, da je mnogo lakše dodirio posebno Ođu u toj poziciji, da on praktično ne zida sa primjenom loptu, nego zakoračio reket, primio loptu i ukolo na fizičku košarku odigra. Ovaj, što se tiče Čovića, ja sam stalno to govorio, mislim, on je dečko koji zaista zna košarku da odigra košarku. Mislim, on nije to basket. On zna, mislim, strašno... On je bio čovjek odluke u prvom meču. Pa čekaj, jeste da. Jeste Beron bio meč winner, ali on je odigrao sve. Meč winner. On je stigao, on je stizao Partizan. Znači, ja mislim, na 78-80, gde Partizan vodi, on daje dva poena. I to prolazom. Trinkjeri najavio u konferenciji za medije, Čović je igrač koji promeni... Da, promeni ritam utakmice. Yes. Prvo on zna vrlo dobro, yes, da li će da ubrza, da li će uspjeti. Yes. On stalno pokušava da prođe, čak i posle koša. On punim sprintom ide dole, malo krene do kraja. Da. Vraća se posle toga za ovaj napad i tako dalje. I vrlo dobro zna šta radi. Mislim, tu su jednostavno, kad su zagradili desnu stranu, normalno bilo mu mnogo teže. Mm-hmm. Bez obzira na pick and roll, mu treba puno vremena da obiđe taj pick and roll, da bi on zapretio ne ulazom, ne bi zabrati asistenciju ili dosta jednog čovjeka u tranziciji. Znači, on vrlo dobro vidi sve, bez obzira. Mislim, malo su... On je Ođa napravio igrača. Pa normalno. Lično su, mislim, neki igrači pocenili Čovića. Eto, to je ono, zašto? Jer ako ti dokažeš, kad im dokaže da im dva puta prođe do kraja... Nikoga nije usmjeravao na levo. A ne, ali dva puta čovjek dođe do kraja, do kraja. Znači prođe i onda doda dole koš i penal što je bio dole. Razumiješ? Tako da, ovaj, to nisu smjeli dozvole. To je lična stvar, mislim, to je sa lične volje. Mislim, ja govorim, odbrana je voljni moment. Zaista voljni moment. Ono, ako ti hoćeš pošto da saslušaš kakav će sistem biti odbrane, ti mora se trudiš i moraš maksimum daš u odbrane. Što se tiče 1-1. Što se tiče posla uklapanja u celu tu vrstu odbrane koja se implementira normalno trenerskim ovaj, zahtevom, to je već ona stvar lične inteligencije. Perperoglu i Beron kao dva igrača koja prave razliku i koja mogu sami da iskreiraju sebi, da reše, da odigraju. Beron iza dva, iza tri. Perperoglu, uglavnom, on tu sa duge dvojke rešava raznovrstan iskusan igrač. Partizan nema takva dva igrača. Na takvim pozicijama ima Novicu, ali drugačije je igrač na četvorci, a drugačije na pozicijama na koji igraju njih dvojice. Pa, znaš šta, ovaj, Perperoglu je sada već i kraj sezone. Ajde, računamo na sve te stvari jednoš, koje se događaju. I... Ček, ali ta priča koja je bila prethodnog jednog kraj sezone umor, pada u vodu jer se sad play-off igra ko liga. Igra se na 7 dana. Da. Znači, prva utakmica pa 7 dana, druga utakmica pa 7 dana. Tu nije klasičan play-off. Ne znam, kraje lige, razumiješ. Misliš da je umor? Krajem. Nije umora, miriše more, već leto, već vrućina. Mislim, ono, to je dobro, tako. Ti iskusan, znaš kako je to bilo. Pa iskusan igrač, mislim, ono, on sad svi ti iskusni igrači računaju i na mladost ovih, i na želju, i na tako dalje. On je tu da pomogne. Nije on tu da reša. Beron, da. On je tamo takmičar, jednostavno. Pogledaj, miran jedan igrač, pametan, mislim, iskusan toliko, iskusnio svih njih zajedno. Pa ne viđena košarkaška inteligencija. Inteligenciju, nevjerovatno, mislim, tačno. On ništa, on ne greši, on može samo da promaši. Dajte mi jedan C, file. Pomenuo si to, stranci, iskusni igrači. Na utakmice ovakve tenzije, utakmice derbija, da li se više stegnu ili napale domaći igrači, da li je to bitno, ili stranci koji to drugačije doživljavaju, koji su možda mirni i hladni, ali opet s druge strane, ona druga strana medalje sa nekih manje emocija, manje osjećaja neke pripadnosti i kako ta atmosfera reaguje. Igrao si i kao domaći igrač derbija, igrao si derbije i kao internacionalac. Kako to izgleda iz te prizme? Pa znaš kako, mislim, tu atmosferu ti u stvari prinesu domaći igrači. Aha. Igrači ili navijači? Igrači. Mm-hmm. Igrači, slučaj igrači. Mislim, da bi pojasnio, kod boljih igrača, odnosno, mislim, kod igrača koji imaju bolju koncentraciju, ja, na primjer, dok sam igrao, a tvrdim to i za sve ostalo, znači, nikad u životu, u čovom trutku pune koncentracije nisam ni čuo niti video publiku. Može bude i 100.000 ljudi. Znači, jednostavno, to je tako. Onda si u onoj zoni. Razumiješ, u mrtvoj si tišini. Razumiješ, mislim, to ometanje, to može se dogoditi, na primjer, na slobodnim bacanjima.
Inače, u igri... Šta je u glavi kad staneš na penal? Ne, pa u glavi je naš puna koncentracija, sad tu ima 1000 detalja, mislim, ono, to, od sueverija do ne znam čega, mislim, ono, da se iznova mokre ruke, da li se iznova, da li je dobra linija, razumeš, da patike. Ti sam moraju gledaš na liniji, sad više gledaju da ne bude kao u tenisa, futbol, ono. Da, futbol. Ali u principu publika utiče u tom trenutku pripreme. Pripreme utakmice, znači taj prenošenje energije, naša želja, razumeš, i na početku samo. Međutim, kad već ulaziš u neku utakmicu, ti si potpuno koncentrisan na ono što se događa na terenu, ne van terena. Mislim, čuješ kuk, sve to u redu, ali čuješ i ne čuješ. Tako da, mislim, jednostavno kod tih boljih igrača ili iskusnih igrača kao što je Prepoguš, pa šta može njega da uplaši, molim te, sa Panathinaikosom, Olimpijakosom, sa mrežama, s mrežama, sa čudima. Ima i gori kod nas, čak. Tako, mislim, sa pomaranđama, sa žiletima i onim čudima. Ma, bile su i umivonik, pa veće šolje su, dobro, i čupaju je, na poluvremenu. Ne dajmo ideje sad nekima. To je posebna priča. Ali kažem ti šta njega može da uplaši. Evo ono što si pričao na trenutak, traženje time-outa na time-out. Da, on je, nije to ništa neko podcenjivanje, nego to je jednostavno, to je tako, no, mislim. On je odgovorio samo zašto. On je odlučio na switch, odnosno na izmenu igrača, na preuzimanje. Tu odlučio, ali mu je strašno bilo bitno da onaj koji primi gore, loptu ostane na tom nekom završenom perimetru, da li je to 9 metara, 10 metara. Ovo je ono. I jedino što ne može da bira tog trenutka koji će igrač u tom switchu da ostane na njemu. E sad, zamisli trenere koji, naprimjer, kao Željko, koji gleda ko može da svičuje. On zna vrlo dobro. I ko može na kome da ostane. Ako na onom Muhamed Aliju, kako se zove, Ali Muhamed, Ali Muhamed, Muhamed Ali, ostane viši igrač. On to gađa iz nekog duplog bloka, iz cecunog koša koji je dao protiv Barcelone, iz onog duplog okretanja, duplog bloka. Praktično da je dva puta se isti čovjek vrti, onda dođe na zicer. Znači, ti treneri koji su koncentrisani toliko tog trenutka da vide i to, čak koja je postavka i ko može da svičuje na čoveku koji je primio gore loptu. Znaš, evo ovdje pokazuje da se svičuje ono i to bez faula. S tim što, kažem, Zvezda izvela loptu sve kako treba. Nije uopšte bila toliko loša pozicija. Ali ovdje vidiš, evo ti ovdje u ovim izmenama, sad u trenutku kad se izvela, ovo je iznuđeno je Davidovac. Znači, on je bio, vidiš, evo odavde, evo sad kako dobija. Znači, iznuđeno je bilo. Da, da, da. On ima opciju B, razumeš? Ali je ostao čovjek preko ruke da šutira. Nije lako šutnuti. Mnogo je ovdje bilo u ponedjeljak povika, zašto ne praviti faul kad se primi loptu? Pa ja, u principu, recimo u ovom trenutku, kad on prima loptu, ja lično, to je lična stvar isto, razumeš? Ja bi pravio faul. Ali da li postoji opasnost 3 plus 1? Pa, da li postoji opasnost od nesportske da se svira ne. Dva pa lopta pa, sa strane? Dobro, sad to je, znaš, ono, mislim... Ono kako je suđeno i šta je sve suđeno. Njegov je rezon za 4 sekunde, ne može. To je princip i to je njegov... Lako je tu pametovati sad. Ne, to je njegov odgovornost. Da, naravno. Znači, on stoji iza toga. On kaže da je to tako i to je njegov odgovornost. I on govori nema faula. Bez faula. On je pokazao to. Vidim smo malo pre pozdrava igrača. Mnogo ružnih stvari ima na tribinama, saopštenja, sve okolo. Ali ono što je uvijek za pohvalu i što verujem, nadam se da će tako i biti, to je ponašanje igrača koje zaista, kažem, malo ko to ističe, gledaju se druge stvari, ali zaista mojim momcima koji su pod velikom tenzijom, zaista kapa dole za njihov odnos. Elitistički odnos. Yes. Majke mi, zaista uvijek je bio. Yes. Znaš, ono, mislim, to kad pričaju derbi i Zvezda Partizan, to je za navijače. Igrači su, inače, većinom prijatelji poznaju se između sebe. Ja znam, treniraju isto i hali. Isto i hali treniraju na kraju krajeva. Zašto bi to? Nema neprijateljstva. To je zaista rivalstvo. I to jeste sportski elitizam. I to jeste primjer za ugled na kraju krajeva. Razumeš, kad se sve završi, razumeš, se pozdrave, ide se u sljedeću utakmicu, u sljedeću i sljedeću, razumeš. Mislim, to je tako dok ovamo s druge strane u navijačkim taborima, ajde, to je već sve viđeno. Ali u ovim taborima, u upravama, razumeš, sa ovim proglasima, mislim da to uopšte je potpuno bespotrebno. E sad, kome je stalo do toga da napravi takvu atmosferu koja će biti, da li gospodska, da li će biti u blatu, mislim, potpuno je neozno. Očigledno su neke stvari, mislim... Mislim, to utiče na igrače, to oni ne znaju možda. Pitali smo igrače, kožu me one čitamo. Ma nije istina uopšte. To Nikoli će jučer rekao. A utiče na igrače, strašno. A mislim da više utiče da huška se pravi, se paklena, mislim, pakana, ima atmosfer, ima svega i svačega, ali su neke stvari jasnije. Partizan
Navijači imaju taj neki pritisak Euroliga, Euroliga je nestrpljenje, neka frustracija od neigranja Euroligi, ali nije to toliki pritisak jer Partizan nije krenuo sezonu sa pričom o Euroligi, iako tokom je počelo nešto da se menja. Partizan je realno četvrti tim na tabeli. Pa Partizan, jeste, što kažem, ja vam kažem, ja kad nekad mislim, kad bi rekao kao ne bi volao da dobijem sedmicu na lotu, ne, nema. Ne, daleko od toga, ne, hoću da kažem, kladionice ne lažu, a kladionice kažu da je Zvezda favorit mnogo veći nego Radice Devita protiv Budućnosti. Ajde pričat ćemo o tome. Možda čak i pitanje da li je Cedevita toliki favorit ili treba, ali po nekim kvotama Zvezda je favorit, čak i ako Regland ne igra, jer što si rekao, Zvezda ima mnogo iskusnije strance, mnogo kvalitetnije strance, ima širu klupu, jer se ne lažemo, 9, 10, 11 igrač Zvezde su odlučili prvi derbi. Yes. To je dovoljno gori, a to su Davidovac, Dobrić, Čović. Znači, njih trojica su odlučili to. A s druge strane, i Partizan ima sa dugačku klupu i nema neka priča, više ne stoji, jer Partizan ima, što je zanimljivo, 12 igrača stigralo. Prva utakmica, drugo nije ulazio samo Nenadić, umjesto Reglanda, ajde je bio Regland, igrao bio on. Oba trenera su kad su mogli igrali sa po 12 igrača, što je zanimljivo, jer kažem, nije ona nabuđenost termina zbog play-offa, nego igrao se kao da je liga, ono yes. Na 7 dana. E sad, kom je to odgovara, ko može kad se igra sa 12 igrača, da li se secka neko ili ne, ipak ima ko se pušta, ko ne. Primjer, Vanja Marinković igrao dva puta preko 30 minuta. Iskoristio svoje vrijeme i on je možda... Ne, ništa, pa kažem. S njim se povredio, odigrao dobro gotovo. Ne, za Vanju se vidjelo koliko je dobro, ali mnogo je dobrih igrača. Znaš, ono pre se znalo, imaš 8 igrača, još tu neka 2 i 2 juniora. Sada više nema toga, sad je to 15 maltene top igrača, igra se puno utakmica, to se menja. I sad, zadovoljni, nezadovoljni. Ma nema zadovoljni, nezadovoljni, znači ne... svoje vidi. Znači... Još jedna stvar, koliko Zvezdini stranci osjećaju potrebu i pritiska da se izbori Euroliga. Ista priča važi za igrače te strance budućnosti. A koliko možda mlađi stranci u Partizanu ili da ima relativno više igrača domaćih sa nekom ulogom, pa da znaju da bi njima Euroliga donela ko vama 86. godine da se znalo šta ste odradili. Znaš, pravim ti tu paralelu. Pa sigurno znači, mislim, ono to je sad intimno pitanje za njih, mislim, nije za mene. Mislim, znaju li ovi iz budućnosti ili vede da li, koliko da li bitna Euroliga ili gledaj samo da zabode naredne godine dobar ugovor? Ili ima bitna Euroliga? Što se tiče Zvezde, znači za ovu utakmicu, ovo se igra za pare. Mislim, sve ovo do sada bilo hvatnije pozicije, mislim, naravno. Ovo sad se igra za pare. Ovo je sa utakmice sezono. Ovo nije prestiž. Jest. Ovo nije prestiž pa dobijemo kup u Nišu. Cilj opravdava sa sredstvo. I onda odemo u kafanu. Naravno. Razumiješ, odatle ne idemo nigde. Jest. Znači, osvojili smo kup, stavili smo recku, neku tamo sljedeći godine ponovo kup i tako dalje. Ovo se igra za lovu. A kako se igra za lovu? Pa tako što taj ude u finale dobije šansu da osvajanje prvo mjesto uđe u Euroligu, gdje će se mijenjati pravila i ekonomija i hiljadu nekih stvari. Razumiješ, samim time i stranci normalno imaju mnogo veći motiv. Posebno oni koji su favorizovani, odnosno timovi koji su favorizovani. A to je Zvezda, koja je sigurno favorit broj jedan za osvajanje ovoga. Mislim, to je činjenica. Naravno. I po igračkom kadru, i po sistemu, i po svemu. Ovo je tek bilo drugi poraz u Jadranskoj ligi u sezoni. Tako je. I oni, kažu, oni su najkonstantnije, najbolje su odigrali, nisu puno i ne umarali, nije to bilo nekih povreda naročitih i tako dalje. Nima se desio peksa Reglandom sada, ali u principu ništa to neće, znaš, nekom pričam skoro... Da, hendikip je to. Svakako je hendikip, međutim, u nekom sistemu igre, kad već pričamo o tih 12 igrača, oni su vrlo dobro upoznati s kojim sistemom mogu da igraju i ko koga može da zameni na to mesto. Mislim, to je negudi, su gubili oni 40 poena odlaskom Reglanda. Nadokradit će to oni nekako. Sad, to je stvar do trenera. Međutim, da se slažeš sa mnom, što je rekao, pritisak. Koliko je Zvezda jaka, vidjelo se bez Reglanda i bez Perperoglua u finišu koji je dobio na koliko 6-7 minuta pri kraju drugu namjernu. Zvezda je uvodila, Zvezda je ušla sa plus 4 u finiš, jeste izgubila za jednu loptu, ali uprkos svih tih odsutnih pokazala koliko je jaka. Jasne. Da kažemo, Zvezda na nekih 30-40% i Partizan koji je na mnogo više 80%. Nije baš 40%, ali ajde kažu derbi je, znaš, ono, domaći igrači igraju na 100%, onoga što mogu i što znaju. To je činjenica. Dok derbi, kad su ovakve utakmice, moraš gledaš kompletnu ekipu, ne možeš kažeš da je ovaj igrao 60, ovaj 40, svi mora da odigraju. Partizan je tu u prednosti na svima njima. Mislim, Partizan nema toliki prica koliko ima Crvena zvezda. To sam teo kažem ovdje sa onom pričom. To je u stvari, kad pogledaš sad analizu, Partizan i Zvezda, igra se ono, Partizan izgubi, recimo, ništa se neće desiti strašno.
On je zacrtao svoj put u procesu koji su ušli finansijski oporavak i sve ostalo što ide. A da li se to, izvini, pod priče, Partizan je doveo tokom sezone Jankovića i Jaramaza je doveo. Zvezda je Rivers, Zvezda je dovela sedmog stranca. Partizan je želao po svaku cenu da uče sve što može domaće, da ima neku okosnicu za naredne sezone. Što se vidi, e sad, malo je počelo tu da se menja i dolaskom Renfroa, malo su porasle ambicije, sad koliko je to moguće dići u toku sezone, to je malo nezgodna stvar. Dok druge strane, Zvezda je na početku sezone imala jasan cilj, šest stranaca koji kolo vode, doveden je i iskusni Casey Rivers također sa pedigreom, naravno nije on u najboljim godinama i u stanju, ali doveden je da osvoji po svaku cenu Euroligu, a ne da se razvija nešto ili da ga prodaju. Tipa da. Poput Lendela ili Pejđa koji su igrači ili onaj gdje bi se neko prodao. A gledaj ti ključ utakmicu sezone, ovu prvu tebi odluče domaći igrači. Eto, prvi put znači, su domaći igrači. Pa to ti kažem. Znači, ne, Vanja nikoli... Marinković, Zagorac dao onu trojku. Je, trojku, ja, znači to prvo odluči ti... Da ne pričamo Čović, Dobrić, Davidov. Razumiješ, da, pa govori ti domaći igrači su odlučuju, a ne ovi. Znači, ovo Pejđ na kraju da, razumiješ, posle svih onih kikseva i onih čuda što je napravio, znači, Trinkjeri... Dve promašene utakmice, on je promašio... Da, onaj floater i ono. Ali, hoću da ti kažem, znači, koliko poverenje ima Trinkjeri, koliko vidi, u stvari, da mu on na kraju da, ključan čovjek, ključan pet vremena. Koliko je odlučivo koleđe, Martovska uvijela igru. Mislim, nije on bez pedigre, ali je daleko od Berona ili Reglanda, na primjer. Da. Ili Perperoglu, a Casey Rivers. Da, bez iskustva je u evropskoj košnici. Lendel isto po prvi put je od... Do, Lendel mi nije za mene zanjeđenje. Lendel je prvo pokretan igrač, zna da šutne s polja. Ma, za njim je već potera euroligaških ekipa. Pa jest. Mlad je. Iako, da budemo iskreni, ima mnogo odbrambenih propusta. Još ima, ali to je, aj računam se to na mladost i na onu košarku koju on igra. Znaš, to je neka druga priča. Međutim, on se brzo prilagođava. To je mlada neka mlada, domaća osnova Partizana. Kako vidiš njih, Marinković, Zagorac, Jaramaz, ne znam koliko ko ima godina, neka kaže... 95. su svi. 95. to je 24, je li tako? Da. 24. Sad ulaze u 24. Dobro, to je, znači ona je, da kažem, neke srednje godine. Isto mladi igrač. Mladi igrač ima 16, 17 godina. Vanja je 22, Vanja je 97. Zagorac, Jaramaz, to je isto godište, ja. To je, pazi, znači da ako uspemo da ih zadržimo, ono, da igraju dve godine, što će biti jako teško, i to je istina. To je već ozbiljna platforma za nešto mnogo više nego što je sada. Sa dva Jankovića, sa Nikolićem koji je srpski Slovenac. E onda dodaješ ove alatke, razumeš, ove strance koji ti trebaju u odnosu na tu ekipu. Da li je Partizan tu treba da ima kvalitetnije strance, jače strance? Ili je pravljena mlada ekipa pa će možda naredne sezone da se na ovog domaćeg kostura strave 3-4 neka mnogo jača igrača? To je pitanje za... Jer za sad realno Zvezda ima te jače strance koje prave razlike. Jeste, to je istina. CD-Vita, da ne pričamo budućnost. To nije pitanje, to možda pričamo sad ovako, znaš, ono, paušalno. Zašto? Zato što neko je odgovoran za tu strategiju koja se pravi. Ako je predzemljuš u ekonomski proces, finansijski oporavak i tako dalje, isto tako je trebao da uđe u tehnički, odnosno sportski proces. Znači, neko mora da ima neki valjda plan i program, nešto što je napisao ili je rekao na kraju kraja na tim sastancima i rekao dovešćemo, ne znam, ove strance, ovo ćemo raditi, ovo ćemo napraviti. Zašto? Za tri godine mi očekujemo da možemo da uđemo u Euroligu ili ćemo biti... Ili da prodamo nekom pa s nekim... I da prodamo, verovatno neko... Mislim, ja mislim na to pitanje nema odgovora u Partizanu. To je moje lično mišljenje. Da, da. Znači, sigurno nema odgovora. Jer ako svih ovih godina nije bilo odgovora ovih posrtanja, ovih 4-5 godina... Neko je pisao godine koje su pojeli skakavce. Godine koje su pojeli skakavce. Ako svih ovih godina nije bilo odgovora, to pitanje ko je odgovoran za kiks gdje smo izgubili primjer 50.000 dolara. Dođe neko igrač koji je posle mjesec dana dobio otkaz. Da li je to sportski direktor, da li je to predsjednik kluba, da li je to trener, neko, znaš, ili je neko telo. Misliš za Edton Browna? Dakle. Postavio sam to pitanje, konkretno je bio... Nisi dobio batina? Ne. Dobro. To je bit. To je kvalitet. Rečeno je da je bila trilema, odnosno da je na toj poziciji su bili Brown, Zagorac i Si. Ko ti odgovorio to? Trinkjeri. Trinkjeri. Trinkjeri odgovara konkretno. Ne, ali... Pitaš, kako? Kažeš zašto tako. Si je imao problema sa povredom. Zagorac je isto imao problema, ono dva PH, dve povrede. Prethodni stručni štab je želeo igrača na toj poziciji. Ovi su se oporavili, ovaj nije mogao da igra na dvojici.
Zagorac naravno nije mogao bude sklon, imao prednost kao domaći igrač i sad je ostalo dilema da li si, da li Anthony Brown. Na treninzima, na utakmici posebno je bila, ajde da kažem, ta prva utakmica je bila u Sremskoj Mitrovici, ušao Brown, pa sad ne zna, ono, princip odbrane 2-3 puta je ispao ono. Ušao Banja si za 10 minuta dao 20 puta. Da, znam što. I Trinkjeri odgovori, pitaš ga, sve ti kaže, ja sam isto pitao, zašto time out? Dobro, smo oduzeli toga, pravi. Toga i toga. Koga? Pa nije ko on je tad došao, tad je bila smena trenera. Pa znam, ali ko je odgovoran, ko je birao igrače? Pa, ja to je kad promeniš trenera u toku sezone. Prethodni, ja sam dobio odgovoran, prethodni stručni štab tražio igrača na toj poziciji, a Trinkjeri rekao, ne, neće na to. Koje, smo imali stručni štab? Čanak, Minić... Ma ne, ali ne, čovjek, to, mislim, oni su svi zaposleni ljudi, razumeš, ono, sportski direktor, si primio neku platu. Ali Lončar znači, meni rekao isto kad sam pitao, kao sportskog direktora. Ostoja se ne razume u košarku i to je potpuno u redu. On stručno, mislim, on gleda finansijski deo i gleda menadžerski deo i to je potpuno u redu. Yes. Međutim, neko koji je odgovoran za struku, da li je Todorić sa velikim iskustvom, razumeš, ono, da li je Lončar, da li je Kecman, da li je ne znam ko je odgovoran? Lončar je, Kecman, Todorić, sad druga priča. Ovo je znači bio sportski direktor i stručni štab. Ja ti pričam odgovor koji se dobio. To ti kažem, znači sportski direktor je odgovoran za neku strategiju. Trener je preuzeo odgovornost, podneo je ostavku. Čanak. Ko? Pa Čanak. Dobro. Podneo je ostavku. A zašto je preuzeo odgovornost? Za loše rezultate. Za loše rezultate, da. Ali ne pričamo to, ja pričamo o ekonomiji. Ovo se tiče i ekonomije i strategije. Misliš da taj promašaj to će kaže košta, znači, da je to košta toliko i toliko? To košta tebe 50.000, znači ti kad pogrešiš nešto, prije dobije tehničko, mene kazni. Da, da. Ko se kažnjava za grešku, na primjer, u strategiji dovođenja igrača? Sadam što ću kažem. Razumiješ, ako trener meni kaže, Trinkjeri nije pravio ovu ekipu, on im to nasledio, to smo se složili. Ako dovedeš trenera i on kaže, vidi, ja, hoćete da ide igrati Euroligu, nije problem. Evo vam spisak, ovi 7-8 igrača. Dovedite mi 4. A da li to može se radi u novembru? Molim? Da li to može u novembru? Ne, govori ti principijelno, nije be to... Ne, ja ti kažem sad, Trinkjeri ima odstupnicu tu da je zatekao. E sad, na šta je tu problem? Po meni, tu je problem što je ovo već treća situacija. Znači, to je treći trener koji zatiče, koji nešto vadi i menja i koji se čeka za naredno leto. Džikić doveden u sred sezone, Čanak doveden u sred sezone, sad je Trinkjeri. To Partizan nije radio. Pre. Doduše jeste, vi ste postali prvaci, ali ajde, to je bila druga priča. 86-7. Ovo je prvi put u istoriji. A da nije bilo menjeno prije toga? Dobro, je bilo Ranko i nema. Ne, bilo je ono da Reba ode u Kuvajt, recimo. Pokonić Ale da ode i da dođe Duda, recimo, da vodi ekipu ili tako nešto. Razumiješ. Ali, znači, Trinkjeri može da se, što kaže, mu se zaši na leđa od leta. Od leta on selektira ekipu, on je vidio ko šta kako. Rečeno mu je da želi da se ima osnovica domaćih igrača. E sad, da li će on dovesti 3 top igrača, odnosno top jača. Ne može niko ovdje da dovede relativno top igrača. Iako su za mene Pulen i Kop su top igrači u CDVT, vidi se prave razliku. E, onda ćemo da vidimo to što ćemo da vidimo. Ajde, završimo u priču, ostali smo duže da pričamo. Kako si vidio, kakva je koncepcija Tomića? Mnogi mu zameraju i Trinkjeriju i na Pecarskom i na još nekim igračima. Zameraju Tomiću isto, nema jačeg drugog pleja, iako ja smatram da je Filip Čović idealno rješenje za drugog pleja. Plus Boriša Simanić, plus mlađi igrači, igraju više stranci. Tomić se ljuti, prebroja mu se, što kažu krvne zrnca, koliko ko dao domaćih stranih igrača da se ne pravi razlika. Ali meni se čini, tamo se zna u Zvezdi šta se žele. To je Euroliga po svaku cenu. Po Absolutno. Cenu 7 stranaca. Nebitan je kup, bit ćemo viš. Imaćemo 2, 3, 4 viška i za Košarkašku ligu Srbije. To je bonus šta se desi. Imamo cilj Euroligu sa 7 stranaca, sa 7 stranaca. A to je ono što ja kažem. Znači, Partizan ima cilj da pobedi Crnu Zvezdu i da ide dalje. To je cilj. Ne da igra Euroligu. A Zvezda ima cilj da igra Euroligu. Znači, preko Partizana, preko, ako prođe Partizan, znači, baš da ide na Euroligu. Znači, da kada je Zvezda, ako pobedi u finalu je favorit, Partizan i nije možda još manji ako pobedi u finalu. Tako je. Da. Razumeš, evo to će ti kažem, Partizan ima, znači ono, ovo je već ono ozbiljan cilj. Znači, ovo je već ideš kao uspehu, razumeš, ono, već u Euroligu, onda praviš novu ekipu da pakuješ i tako dalje, kao što se radilo u Zvezdi sve ove godine, dok bio Radović, bilo je stabilnije, sad je Tomić, ko zna šta će sve dogoditi, a što bi tu pričao, kada je bilo kad bi bilo. U Partizanu, kažem ti, kroz taj proces kroz koje prolazi i iduće godine, kad se bude davao taj ram, igračke, kad Trinkjeri dođe i kaže, gospodo, kakve su vaše želje?
ja sam tu 3 godine, bio sam u Euroligu, hoćete ove godine? Kaže, nije nikakav problem. Dajte mi to i to. Razumeš? Ovo sve napolje ide. A onda, ti kažeš kao, neko će reći kao da, bazirat ćemo igru na domaćim igračima. Onda ne možete Euroligu po svaku cenu. Taj koji to bude rekao, taj mora javno to i da kaže. Znači, javno to mora da kaže. Uprostio se. Razumeš? Kao što, znači, vrlo je prosto. Razumeš? Kao što je Ostoje izašao kad je nasledio Partizan i rekao, gospodo, naš dug je toliki, toliki, toliki. Struktura duga je takva, takva, takva i takva. Razumeš to? Naše ambicije nisu, ne može da budu, zbog ovoliko dugovanja, da budemo ove godine prvaci i da idemo Euroligu. Ućemo u proces, znači, to jeste hrabrost. To jeste pošteno. To je zakasnilo. Ali to je trebalo se dogoditi s Zolaskom Pekovića, razumeš ono. Tako je. A sad mi kaže, košarkaški, koncepcijski, kako vidiš Tomić? Tomić igra na padačku košarku i svaki savjet, ako mu neko daje, daje mu sigurno, ili to što omere krvna zrnica, ga vodi u obstrukciju. Znači, odatle, Partizan krivija manji broj povera, sigurno dobije utakmicu. Sigurno. Zašto? Znači, oni kažu kao slučajno se dosilo u prvoj četvrtini. Pa jeste, ali Zvezda do kraja nije pohvatala konce. 13-9 onih rukometnih. Jeste, ali do kraja nije pohvatala konce. Razumeš, do kraja. Onda se uvuče strah od igrača od šuta, od svega 14-1. Razumeš, nema više veze između spoljne i unutrašnje linije, više ne vraća u odbranu. Razumeš, onda neko pogodi trojku kao Vanja što pogodi dve za redom. Onda padne ceo moral. Sve to, znaš, ima veze sa malim brojem poena. Zašto je? Više se u odbrani trudiš. Drugo, imaš više grešaka. Znači, ove su utakmice gde ona ekipa koja napravi manje grešaka, znači manje grešaka dobije utakmicu. Ne, one elementarne stvari će se uraditi, iskočiti su u odbrani i tako dalje i tako dalje. Osim ako ne bude neka katastrofna razlika u skoku, ali sa manje grešaka, pa sve se završnice kako je bila. Ono, ovi nama daju loptu, mi njima damo loptu. Ovi daju, ovi preseku. I niko ne daje koš. Sve se završava na sredini terena. Kogod da krene da dodraže, kao u futbolu, niko neće da stane. Svi navaljuju, svi misle da su u kontranapadu. Ali, u principu, lično mislim da, mislim, pričam iskreno, da Trinkjer je u prednosti nad Tomićem, prvo zato što je apsolutni vladar na terenu, znači, apsolutni autoritet, znanje, to je već sad definitivno, dok Tomić nema toliku kontrolu nad igračima, samim tim i na utakmicu. Ali ima li Tomić igrače koji sami mogu da odluče za razliku od Trinkjerije? Znam, ali to je već, to mogu da odluče... Kao što je Dule imao tebe, mogu da odluče, pa si sklonio, dao 3 trojke, 87. i doneo titulu. To je jedan napad, to lično. Može li to, vidjeli smo da to Beron može u kupu, da to može Perperoglu. Isto, uzmi, skloni, daj. Jeste, ali to je opet, to može jedan napad. To može, treba dođe 40 minuta do poslednjeg napada da ja sklonim. Bjelon igrao celu četvrtinu. Pa znam, ali to treba da dođemo do... I ti si igrao na finišu, pa pionira 87. Pa znam, ali ne razumeš, vidi, ti treba da 40 minuta izdrži da dođeš do poslednje lopte. I onda kažeš, vidi, ne slažem se, ja ću da šutnem. Razumeš, treba da izdržiš. Šta ako bude 11 razlike, minut do kraja, gotova je utakmica. Razumeš, što ti kažem? Ajmo na 2A fajl. Da se malo pozabavimo i drugim parom. Budućnost CDVita 1-1 u Podgorični su izjednačili. I tu je tek Stranci kolo vode. Mada je do duše su Krušlin malo, pa i Danilo Nikolić u odsustvu Ivanovića su pokazali neke znakove domaćeg života. Ali i ovde cilj opravdava sredstvo. Budućnost u situaciji Zvezde, jedino što igra na strani, ima mnogo, mnogo veći pritisak s obzirom na ulaganja da igra Euroligu. Treba prvo da slavi u Zagrebu, pa da onda eventualno izbaci ili Partizan i Zvezdu, pa budućnost bi više odgovaralo da igra s Partizanom. Naravno, bi imala onda prednost domaćeg terena, ali tu nema onog preuzimanja. Videli smo rukovanje dva hrvatska stručnjaka koje su baš igrali ovde pominjeno to finale u areni. Samo što je tada Repeša bio na klupice Devite, a Rimac je napravio zaista istinski podvig za sa onakom Cibonom i osvojio do duše Final Four. Rimac je ovde pokazuje da je zaista odličan trener. Talentovan trener. Vidi se njegov pečat, vidi se minijatura, vidi se šta želi. Meni oni malo liče na Partizan iz 92. sa Đorđevićem Danilovićem, svojim Kopsom i sa Pulenom. Su dva ekstra igrača. Budućnost na drugoj strani mnogo, mnogo živi od šuta s polja i to glavnom u Podgorici. Kad to stane, ima problema. Iako ima i Gogu Bitadzea, ima i Clarka, da ne nabrijamo sad sve koji igrače. Ali kako si vidio njihov
dosadašnji duel i šta očekujemo tu nedelju? Pa vidite, po meni je jedno što su dve različite ekipe potpuno. Istina da odlučuju stranci, Defe posebno CDVT-i praktično, to je tako ekipa, tako isklopljena normalno i Repeša je naslednik takve ekipe. Međutim, on vrlo dobro zna da se uklopuje to isto kao što odnosno Rimac je nasledio ekipu. Radi se o tome što gde su različite ekipe, znači budućnost igra fizičku košarku. Bez obzira na taj šut s polja, gde se oslanja na šut s polja, ali igra fizičku košarku zato što oni dosta stabilni u reketu. Oni, budućnost kad bi više matematički određivala te pozicione napade, mislim da bi lako dobila CDVT-u. Praktično, gde? Pa tu da ih praktično udave sa dodavanjima centrima gde ovi već mora da udvajaju da se širi, evo kao ovaj recimo šut, da se širi odbran, da se odbran mora se skupi praktično i onda u tom trenutku tebi ostaje praktično dva, tri šutera s polja koji jedni i drugi imaju, inače. Što se tiče prednosti, pazi... Mestorice, nedelje. CDVT-a po meni u prednosti ako i to samo ako bude odigrala brže i zakoša više protiv budućnosti. Ako ih utera u svoj modus igre i natera ih da počne razmišljaju kao oni, lako mogu da ih dobiju. Međutim, opet očekujem da Repeša će iskombinovati i odbranu protiv njih i sve moguće. Ja mislim da će insistirati na mnogo mirnijoj utakmici nego što je bila ova. Ali ovo je ono, mislim, bilo onako sa dosta poprilično nekih grešaka, ali opet tvrda utakmica, to je sve. Slične su ekipe, ali razlika je slučaj samo u tome što budućnost uvijek igra fizičku košarku, pa odatle ti kažem, da je protiv Partizana bilo lakše. Kaži mi, ali ajde... samo ne znam šta bi Njegoš rekao kad sam video petog Afroamerikanaca jedan po svih sa Cetinja. Da što je bilo. Onako, mislim... Bogu bi privatizovali kao ovoga Staljinovog Gruzica. Pogledaj sve tri ekipe u odnosu na Partizan. Sve tri ekipe su daleko kvalitetnije. Ali opet ti tvrdim da Partizan igra ubedljivo najbolju košarku njih. Najkvalitetniju, najtečniju, najdinamičniju, razumeš, najbolji tempo ima Partizan. Bez obzira što nema napadače s polja, gde mora da čekaš vanju. Znači, oni deluju, vidi, totalno jasno, sve one kikse koje napre protivnički igrači, na primjer, u tom da je 3-3, 4-4, to Trinkjeri ne propušta. On insistira na brzom rešavanju. Insistira, bukvalno. Jer tu, u pozicijnom napadu, mi tu, ono, dosta smo klimavi. Ja, mi nemamo šta da odigramo na centru dole. To kad moraš da odigraš. Baš kad moraš, na Gagiću, ako se već izvuče gore na na poziciji 4, verovatno nije radio na šutu, vidim par šuta koje je promašao Lendl, opet već zaboravlja da mora da izađe po neki put, pa da šute, nije bitno. Kad može Bobi Marjanović u ovom da pogodi trojku, a ovaj dečko pogađa, on ima ruku. On zaista je jako sličan Lovernju, razumeš, tim što može da odigra leđima, ovo još uvek nema tu leđu tehniku da može da izdominira u jednoj jedinoj finti koju ima, on nema, on se to radi školski. Ali u principu, kad bi Gagić odigrao, kad bi se tu negde izamenjivali ili kad bi zajedno odigrali dobru utakmicu, recimo protiv Zvezde ili protiv bilo koga i u napadu i u odbrani, to znači šta? To znači da zatvaraju reket, znači bukvalno zatvaraju reket da skoku napadu i u odbrani, da svaku Lendl pipne svaku loptu u napadu. On zaista ide na skok i u odbrani i u napadu. To je i škola košarke. Kad bi uspeli da zatvore koš i da daju između 8 i 10 poena, Boga mi, i to u onim trenucima kada s polja nemaš rešenje, kada već tražiš vezu sa centrom dole, da ti centar rešava, da ima sigurna pojera, to je Peković radio dok je u Partizanu. Ili Mali Milutinov, sećaš se. To rade sad u Olimpijakosu. Kad nemaju šta, kad s polja sve propadne, razumeš, onda se traži čovjek jedan, ali su raširili dovoljno da može da igra jedan na jedan. E onda teško bi neko od njih uz ovakvu odbranu, uz ovako perimetarsko pomeranje, uz takvu agresivnost, usvičovanje, teško bi neko mogao da dobije Partizan u regularnom delu utakmice tek tako.
Ajdemo i na 2B fajl. Ajde, kratko ću se čisto dotaći i toga. Igra se finale play-offa druge Jadranske lige. Apsolutni favorit Primorska već vodi protiv MZT-a sa 2-0. Sad se igra jedan ili eventualno dva meča u Skoplju. Pobedeli oba puta Skopljanci. Peti susret će biti u Kopru, ali kažem, ovdje zaista čudo bi trebalo veliko da se desi. Ali ja ću te pitati, Zadar, ako bude igrao s MZT-om, šta tu, možda ne igraju Baraž, šta tu možemo da očekujemo? Pa, može li MZT da izbaci Zadar i da dođe na njegovo mjesto? Teško, ali može. Teško, ali može. Dobro. To je... Sve zavisi od potrošnje, kako se potrošite sad na ovim utakmicama. To da zavisi. Procentualno, ajde, ili kladioničarski, u ova dva polufinala, kom je daješ kolike šanse? Partizan, Zvezda, CDVita, budućnost? Pa za Zvezda, Partizan se držimo ono kladionice, a to one su dali neke onako 60, obeshrabrujuće. 55, 45, 65, 35. Pa ne, što derbi tiče, to je 50-50, s tim što, eto, sad da kažemo da... Zašto 50-50? Zašto Zvezda pod mnogo većim pritiskom nego što je Partizan, zato što je i napravila takva atmosfera, ona utiče na igrače, to znam sigurno. Pa da kažemo da je recimo 55-45 u odnosu na Zvezdu. A što se tiče CDVita, budućnost, isto otprilike 55-45. Za koju? Za CDVitu. Dobro. Hvala ti na izdvojenom vremenu. Sad je baš izdvojeno, bukvalno, jer znam koliko obaveza imaš. Izvukli smo te iz arene. Drugi deo emisije, naravno, krećemo sa vašim uključenjima. Pre toga Vremeplov i još par nekih zanimljivih priloga, pa se uskoro vidimo. Ja da se zaboravili na nas. Niko ništa ne piše, niko ništa ne kaže, pa sam rekao, ajde da se vidimo malo. Mislim. Živi smo. Živi smo. Šta možete vam kažete pre treću utakmicu? Pa... Prije serije, polufinalne serije sam rekao da je ovo veliki moment za, visoki moment za srpsku košarku. I bio sam zbilja u pravu. Zadnje četiri utakmice su se sve riješile na jednu loptu. To niko u Evropi nema. To bile su taktičke situacije, bila je energija, bila je talenat, bili su igrači, bilo je publika, bilo je... Ja mislim da je to jako važno za košarku, da postoji neka kompeticija. Ovo je... Imamo fantastičnu visit kartu. Četiri utakmice na jednu loptu, za redom. To je rijetko, jako rijetko. Kako sam vam rekao, ova serija je ko match boxa. Prva runda je bila za Zvezdu, druga smo mi, na kraju uspjeli biti bolji. Ja se samo nadam da, jer je boks plemenit sport. Plemenita veština. Da ne bude udata ispod pojasa. Samo se to, na to sad želim. Da bude fokus. Bude prava utakmica, sportska, muška. A šta mislim? Ja nisam iz Beograda, nisam iz Balkana, nisam kompletno iz Balkana. Ali ako se ja ne derem, ne galamim, ne čupam kose, to ne znači da ja ne bilim. To ne znači da ja ne primijetim stvari. Mi smo svi puno godina u ovaj biznis. Vidjeli smo puno stvari. Nije ekskluziva pritisak u srcu. Ali ovdje malo brutalnije. Malo, kako da kažem, više krvi. I
Ja se samo nadam da taj brutalni pritisak neće ticati na ljude koji imaju težak posao. Arbitri, suci, težak, izuzetno težak posao. Jer mi smo svi vidjeli prvu utakmicu i vrhunski suci su šetili pritisak, jer je bio izvanredan pritisak, brutalni pritisak. I samo želim da se, da ne bude još jedan Ilije pod velikom pritisku, još jedan Belošević po nekim situacijama je osjetio pritisak. Nije to lako. Ja ne kažem da je to lako. To je zbilja jako teško preživjeti. Pripremamo se da budemo još bolji. Mentalno, fizički, taktički. Jedna utakmica. Ovdje smo iskreno željeli doći. Ovo je naš bio cilj da dođemo da igramo treću utakmicu. Svaki put smo se malo približili, svaki put smo malo tu distancu skratili od Zvezde. I sad ide majstorica. Da svi uživaju. Kao što ste rekli, posljednje četiri meča su završene na jednu loptu, a bokserskim rečnikom, imali šanse da se ova posljednja utakmica u seriji završi nekim nokautom? Ili vidite da će se rešavati u posljednjim sekundama? Crystal ball? Ne znam. Ne znam. Jer prva utakmica je bila napad, druga utakmica je bila borba, obrana, fizička utakmica. Šta će biti treća? A nokaut van terena? Ja mogu pričati samo na stvarima na terenu. Ja za sada sam za to zadužen. Kako su saopštenje posljednjih dana utječe na vas, na igrače? Definitivno se stvara pritisak preko medija i te saopštenje. Koliko to može da utječe? Ti znaš koji je moj stav. Ja pričam o lopti, kako to je okrugla lopta. Koliko lopta može da oskoči, ali jednu stvar moram reći. Saopštenje 1. aprila da ostaje ide poslije majstorice u fudbal je bila vrhunska. Još sad uživam. Hvala. Kažite mi, kad ste pomenuli suđenje i to pritisak, jel se to odnosi na nesportske lične, koje su možda, da kažem, neki novitet u odnosu na prethodne sezone, koliko se često dosuđuju prilikama i oko njih? Prekrajanje, preinačivanje odluka i tako. Ne možeš, ja mislim, pritisak nije u jednu stvar, pritisak je u cijelu utakmicu. Možda se ne slažem na neke odluke, ali to je svaka utakmica. Ja mislim da nije korektno da ja ti kažem jedna akcija koja osjetim veliki da je pritisak na tri čovjeka koje probaju raditi posao na najbolji način moguće. Kako štitite? Ja mislim da me vi dovoljno ne volite, pa ćemo svijeti u petak, ajde, ne, da me opet ne zaboravite, ajde. U petak ćemo opet pričati o tome. Hvala. Da vas pitam, 4 dana je ranije obraćeno medijima, ali pokušavate ekipu. Henex registracija vozila. Pozovite call centar i zakažite svoj termin i uz stručno osoblje na najbrži način na jednom mjestu registrujte vaše vozilo. Svakom klijentu dodatni poklon na 8 lokacija u gradu, najbolji uslovi plaćanja do 12 rata bez kamate. To je neki utisak najbitniji, da smo imali kontrolisanu utakmicu. Mislim na minuti pa do kraja 4 razlike, onda glup faul, kruši faul, onda posle toga dve zadnje odbrane takođe loše, u napadu
sve ono što smo pripremali, izuzetno, izuzetno loše odluke da se lopta spusti pod koš sa otvorenim igračima s polja i na kraju se to završilo tako. Tako da čestitam Crvenoj zvezdi na pobjedi. Izvolite, ima li pitanja za gospodina Obradovića? Rajko. Ako su zvezdne pobjede odrekli kolima, ima ne igrači senzacija. CSKA, Gorima, Real. Da li posle ove pobjede zvezdna svaka nada u Trebica može biti realnost da se dobije kući i se na komolina? Da li je realnost? Da li je realnost da se dobije svako, sve utakmice kući posle ovakve igre i posle ovakve pobjede u odnosu na protivnike? Ja sam u najavi pred ovu utakmicu i ranije mnogo govorio da ove godine u Evropskoj ligi nema favorita, da svak svakoga može da pobedi, to se pokazuje i do sadašnjem toku takmičenja, tako da su svi rezultati mogući, apsolutno. Šta ste zamerili vašim igračima posebno? Šta? Šta ste zamerili vašim igračima, ko ste bili ljudi? Pa ne, evo, upravo ove stvari, znači na kraju s iskustvo koje oni imaju i kako smo mogli lako da privedemo utakmicu kraju, odluke koje smo donosili. Ponavljaju se neke greške iz utakmice u utakmicu, kad nisi u bonusu, ne napraviš faul, nego daš protivniku da koš, pritom bude koš i faul. Sve su to neke stvari koje i te kako utiču na tok i rezultat utakmice. S druge strane, uvek sam govorio da igrač treba radi ono što zna. Ako igrač pokušava da bude heroj i da radi nešto za što nije sposoban, onda je to veliki problem. To je večeras bilo par situacija na terenu. Ali to će da bude i u nastavku, sve život će bude tako. Kogod im pričaš, prave se i rade neke stvari koje nikad u životu nije uradio na treningu. A onda odlučne utakmice da uradi, možeš misliti. Ali to je tako, šta reći. Izvolite dalje. Dejan. Nije valjda da se utakmice samo, mislim, ispalo je da se svela samo na taj poslednji napad, ali prosto... Ne pričam ja o poslednji napad. Ja sam pričao o četiri zadnje napade, četiri zadnje odbrane. Znači koš i faul Kuzmića. Baš na nož, što se kaže. Pa dobro, nož je bilo. Utakmica je bila lepa, verovatno i za gledanje i sa puno preokreta, sa puno nekih taktičkih stvari. Pripremali smo se mi, pripremali su se oni. Mislim da smo morali da dobijemo utakmicu, to je završnici, upravo smo toga pričamo. Inače, i u prvom poluvremenu je bilo tih situacija. Počeli smo utakmicu tako što ponovo bez faula veliki period, lak koš, neke pomoći koje apsolutno nisu potrebne sa spuštenim rukama. Znamo da igrači Zvezde mladi imaju hrabrosti da će da šutiraju prve lopte. U tranziciji smo neke poene primili kad se izanalizira ovo što ste vi pričali, neke utakmice CSKA recimo, 13-0. Zvezda je 11 poena dala tako što je položila loptu u koš, u tranziciji. Što možeš da se pripremiš za to? Ne možeš da igraš na isti način. Mi nismo to dozvolili, ali je bilo nekih situacija. Šut iz kornera Dangovića tamo, pa u drugom poluvremenu isto iz kornera kod naše klupe, ovaj, kako se zove, stranac Zvezdin. Jenkins, 3 poena, spuštene ruke. Sve to i tekako utiče, ali analizu ćemo da pravimo kad se vratimo kući. Izvolite, ima li još pitanja za gospodina? Ali se Zvezda nečim posebno iznenadila? Ne. Sve smo predvideli, igrali smo na način kako igraju. Kako igraju ove zadnje utakmice. Sa velikim samopouzdanjem, sa velikim željom. Sve ono što sam rekao pred utakmicom. Ima li još pitanja? Zvezda na kontrola skoka, da li je to... Nije bio slučaj baš u prethodnim ovim utakmicama, gledali ste često u posljednje. Da, bilo je neke situacije, smo morali bolje da reagujemo, odnosno da se borimo više. Ali to je ponovo ponavljam. Kad igrači pomisle da neke druge stvari treba da rade, ne rade ono što je u stvari njihov posao. Eto, to je to. Na kraju košarka se igra za to, svi žele da daju koš, samo što ima neki koji su strašno talentovani za te stvari, a neki koji nisu. Pa kad nisi strašno talentovan, onda uđeš u salu i treniraš. Jel? I onda uzmeš procena šuta, pogledaš i sve ti je jasno. Da li imaš pravo ti da budeš taj koji odlučuje ili ima pravo neko drugi da bude koji odlučuje? Mnogo jednostavno. Koliko je odnovno ovako navijanje, ovako atmosfera i koliko je to na rezultatu? Baš lepo ste postavili to pitanje. Ja ceo život pokušavam da se ponašam korektno i vi pratite, ne znam koliko godina sam dolazio i igrao ovde protiv Crvene zvezde, nijednom nikakav ružan gest nisam napravio. To što su meni skandirali cijelu utakmicu, Željko, Turčine, popušiš nam i tako dalje, to verovatno je vaš posao da zabeležite to, a ja sam veći Srbin od svih njih zajedno. Ali ima jedna stvar koja mene najviše boli. Što gospoda iz Crvene zvezde niko nije odreagovao na to. Niko na to nije odreagovao.
To su bili moji drugari, ja sam mislio da su mi drugari, od večeras mi nisu drugari. Jer da je došao neko u moju salu da vređa protivničkog igrača ili protivničkog trenera, ja bih ustao i probao da ih zaustavim. A ovo je bilo horsko pevanje, što znači da je pripremljeno. I još jednom, mnogo sam već ja Srbin od svih njih zajedno. Lako je ovde da se bude Srbin. Svi zajedno, grupa, ajmo. Budite Srbi tamo gde sam ja bio Srbin. Tamo probajte budete Srbi. Tako da, izvolite, gospodo, na vama je red sada malo o toj temi pričati. A i ova gospoda iz Crvene zvezde. Pošto nisam vidio ni jednog člana iz Crvene zvezde da je ustao i da je rekao, nemojte ljudi, nemojte, nema smisla. Ili se možda slažu. Kad nisu radili, to znači da se slažu. Ali kao što sam rekao, bilo je prijateljstva nekih, sad to više nisu prijatelji, ne mogu da budu prijatelji. Ako se neko slaže za mene da sluša to što mi skandiraju, onda je to kraj svega. Nema nikih problema. Izvolite, imali još pitanja? Nema, Tajac, hvala lepo. Ma znaš već odgovore, znaš mene, noge na zemlji, polako jedna odlična utakmica, puna emocija, puna naboja, onako kakva se igra, možda bude prekretnica i u sezoni i za u buduće, jer jednostavno je jedna jako dobra stvar, dobar rezultat za klub, za grad, za sve nas, za mene. Korak po korak, koncentracija sada maksimalna na italijansku ligu, ne smemo da napravimo ni jedan više pogrešan korak da bi došli do tog play-offa i da se spremamo i da fizičku spremu dižemo na još, da je dižemo, jednostavno nije ekipa fizički na nivou na kojem bi ja mislim da treba da bude. To je najveći zadatak i to je to, kad na Final Four, kad bude došlo, o tome ćemo pričati, ali niko ne ide na Final Four bez ambicija da ga osvoji. E, posle ovih priloga, red je da krenemo i sa uključenjima, da čujemo koga imamo prvoga na liniji i kakva očekivanja pred obe majstorice za vikend ima da nam prenese. Izvolite. Dobar dan, ovdje je Đorđe Nikolić iz Niša 2. Izvolite. Bila su dva vrlo neizvesna meča, ova meča malteni na jednu loptu. Pošto sad Zvezda je oslobljena na igranjem Reglanda, mislim da Partizan ima mnogo veće šanse. Samo ako Lendl prođe partiju onako kako se od njega očekuje, iako ispravi one greške u odbrani koje je imao. Jeste, to sve je bilo dobro u napadu, ali zbog onih greška u odbrani moglo je to Partizan da se obije u glavu. A sa druge strane, mogu spoznati, kažem, i za drugi polufinalni par, će vidjeti budućnost i ako svi očekuju sada tu plaku pobedu budućnosti, svi znamo da će vidjeti ima dobar tim, iako nema onako izvede, ali ima bolju premiju. U što misliš da očekuju laku pobedu budućnosti? Kladionice veće šanse daju CDVIT? Pa ne iz dobro budućnosti, mislim ovako, navijači kao gledamo zbog Larisa Kola i zbog Erla Clarka i svih tih igrača, ali ja iskreno mislim da tu ide dalje CDVIT. Dobro. Hvala ti na javljenju ako je to to. Pa mogu da kažem i za A2 ligu, pošto je i to... Ajde, slobodno, izvoli. Evo, režije će pustiti pokrivanje, to je 2B pokrivanje, a da čujemo šta želiš za tome. Pa, za MZT prvo mogu da kažem da kroz iglene uši su prošli u ovo finale, a Six Primorska je propustila šanse iz prošle sezone, tako da... Sad se hvata ta prilika. Ima i MZT dobar domaći teren, ali možda mogu najviše do jedne pobede, ali Six Primorska ide u ABA 1 ligu. Dakle, a šta očekuješ onda MZT Zadar ako bude? MZT Zadar. Baraš za još jedno mesto u Jadranskoj ligi? Pa mislim da će tu Zadar i dalje da zadrži mesto u ABA ligi. Hvala ti na javljanju. Hvala, prijatno. Evo, čuli smo prvo gledaoca, ajmo na najlepše poteze polufinalne serije mečeva broj 2, pa se vraćamo na uključenje.
Evo, posle prvog priloga idemo na drugo uključenje da čujemo koga imamo na liniji i kakva očekivanja želi da iznese naš sljedeći gledalac. Izvolite. Pozdrav, poštovanje Tegi Nemanja je iz Sivca. Također. Pa evo, htio sam da iznesem očekivanja pre svega za treću utakmicu u subotu, što se kaže, majstorica Zvezde i Partizana. Može i za subotu i za ovu nedelju u Zagrebu. Naravno, naravno, to sam htio svakako posle ovoga, ipak je ovo što naravno. Se kaže nama bitnije. Izvoli. Pa mislim iskreno da je Partizan malo podcenjen, pošto sam pratio Mozart i ostale kladionice. Pa je bez reklama, ovdje ne plaćaju nam, pusti sad to. Pa da, ali opet iskreno očekujem da Partizan može da se suprosti Zvezdi u trećoj utakmici, pošto su i ove dve utakmice bile na koš, što se kaže. I mislim da Partizan može da izbaci Zvezdu. Dobro. E sada, da li će tu biti pritiska sudija i svega ostalog, to neka odluče oni, ali mislim da Partizan konačno ima ekipu koja može da izbaci Zvezdu i da se vrati na mesto koje mu pripada, to je svakako Euroliga. Svako misli da mu pripada Euroliga. Pa svako misli, ali iskreno rečeno, složit će se samo da Partizan nije imao odavno ekipu koja je ovako dobra bila i da može da konačno se vrati gdje treba. Vidjet ćemo u subotu večer, već negdje oko 8, pola 9, pošto u 6 počinje utakmica. Da, naravno. I mislim da ako Partizan svede utakmicu na manji broj poena, da tu može da traži neku svoju šansu. Pošto prva utakmica odmah na veći broj poena bila, vidjelo se da ako Partizan uđe u trku sa Zvezdom da tu nema neke pretjerane šanse, međutim sa kvalitetnom odbranom, pošto druga utakmica bila skroz različita od prve, tako da mislim da na manji broj poena Partizan može da iskoristi svoju šansu, da je to neka šansa Partizana. Da uspori Zvezdu, e sada... Pošto mislim da Reglan neće igrati treću utakmicu, da je za njega, što se kaže, ovaj polufinale play-offa završeno. Tu je Zvezda limitirana za 20%, pošto je Reglan iskreno rečeno, pa možda i najbolji play-aba lige. I tu je automatski Zvezda uskraćena za njegovu pomoć, tako da će tu glavni playmaker biti Filip Čović, što se kaže, će opet pomeriti Riversa na Keca. O, možda Nenad zaigra, možda Davidovac, možda Radanov bude iznenađenje. Nikad se to ne zna. Nikad se to ne zna. Ogromna prednost Davidovca, što sa njegovom visinom on može da igra playmakera. Tačno. Jeste. To je ogromna njegova prednost i pitanje je kako će Partizan čuvati Jođa u trećoj utakmici, pošto u prve dve, ako se ne varam, dao je ukupno 9 poena i Kirbe se 17 poena u prve dve. To je pitanje kako će ih čuvati centri Partizana. A iskreno rečeno, očekujem ovu treću utakmicu da bi neko mogao iskoći drugi u Partizanu, pošto fale poeni kako Gagića, tako i Stefana Jankovića. Mnogo fale njih dvojica u napadu Partizana. Dobro. Mnogo fale i mogao bi Ali Nikolić da bude čovjek odluke, pošto je to jako zahvalan igrač u Partizanu. Ja tipujem na Jaramaza. Ja očekujem da će Ali Nikolić da iskoči. Ja mislim da će iskočiti u Partizanu Jaramaza u Zvezdi i Ođo. Ođo se ne može više ni očekivati. Ođo je dominantan, pa je dominantan. Sada, to što su ga prve dve utakmice čuvali kako je valjalo, vidjet ćemo. Dobro, drugi meč, kratko, šta... Mogu bi možda Perpeoglu da bude na nekom svom nivou, ako ga bude krenuo kako treba, a vamo da odigra opet Vanja Marinković neku ključnu ulogu. Mislim da je konačno u stanju da poveže tri dobre utakmice. Dobro. Meč u Zagrebu, šta tu kratko očekujete? Meč u Zagrebu, pa to je bilo... Iskreno rečeno, mogla bi budućnost da iznenadi, mada... A da li je to iznenađenje ako budućnost dobiti ili ne? Pobedi. Pa iskreno i nije toliko. Da, to kažem. Iskreno i nije toliko iznenađenjima da će Devita na svome trenu jaka ekipa. Aj, sad, sa svom terenu igraće se u Draženom domu gdje Devita ne igra, ona malo tamo, malo u
Domu sportova u maloj hali, ali vidjet ćemo, dobro. Ali iskreno imaju dosta dobri igrače poput Pulena koji ako uđe u seriju svakome može dati po 20-30 poena onako bez problema što se kaže. Tu je Justin Kovs, tu je Murić koji opet u sistemu jedan dan mu se igra jedan dan, ali može da odigra kako valja. Krušlin svakako koji je dao par, koji u drugoj utakmici odigrao vrhunski, Andrija Stipanović svakako godinama dominanta centar u ABA ligi. E sad je pitanje sa druge strane kako će odigrati Gordić poput to. Ima tu u budućnost dosta dobrih igrača, ali zavisi od Gordića. Hvala ti na javljenju. Hvala i tebi, Tegi, pozdrav pa se čujemo. Evo, čuli smo još jednog gledalca. Idemo na drugi prilog vezan za najperspektivniju, po meni najboljeg igrača ligi u ovom trenutku. I po statistici, ajde računam ono sa Lukom Božićem, sve što je bilo. Idemo na prilog o Gogi Bitazeju, pa se vraćamo u studiju. Goga Bitaze je izabran za Efimija, Liga Škodija, Aba Ligue. Takođe, glasovima trenera, navijača i komisije Aba Ligue, Goga Bitaze je izabran za najbolje glavno igrača Aba Lige. A našao se i u Interovoj petorci takođe. Trofeje zamenjene Efimije Lukaškovića i to posle Aba Lige za sezonu. Bogi Bitaze je odlučio Krešimir Novosel, direktor Aba Lige. Evo, idemo na treće uključenje, pošto sam ja u međuvremenu čuo ko je i pošto zove na drugačiji način. Naš legendarni Jordan, ovoga puta ne iz Čačka, nego iz Australije. Jordane, se čujemo? Čujemo se odlično, Vladane. Pozdrav za sve gledalce SS kanala, pozdrav za celu ekipu. Ne znam ko ti je gost večeras, pošto ovde malo su kasno, 9 sati. Bio je Grba pa je otišao u arenu na posao. Pa dobro, pozdravim i Grba Mnoka. Eto, ovako drago mi je što sam mi omogućio da se uključim u emisiju. Moj borac, eto na brzinu, onako, moj borac nije prošao. Prošle godine smo imali mnogo više šanse, ove godine se Primorska mnogo pojačala i MZT ima mnogo jača konkurencija, bila vidjela se odmah od samog starta. Što se Zvezde Partizana tiče, znam da to najveći broj gledalaca SOS kanala interesuje. A predviđanja za ovu poslednju utakmicu, ne navijački, onako navijački, normalno za Zvezdu. Ali objektivno mislim da su veće šanse Zvezde, zato što će biti ogroman pritisak na igračima Partizana i uopšte mi se dopada da ova polufinalna serija. U prve dvama se veliki broj promašenih bacanja, onoliki broj promašenih otvorenih šuteva spoda za tri poena, onoliki broj skokova u napadu, grešaka, mislim stvarno ne znam. Mislim da će, moje mišljenje da će stranci upropastiti našu košarku. Ja sam veliki zvezdaš i mislim da Zvezda ima jači tim. I objektivno moje mišljenje da je Zvezda ima sad recimo 70% šanse da pobedi ovu treću utakmicu. Jer to će biti stvarno pritisak, ogroman pritisak. Ali realno gledajući, mislim, ako Partizan nastavi ovako sa Trikijerijem kao što je krenuo, da iduće godine će biti jedan od glavnih favorita za osvajanje ABA ligi. Iako sam zvezdaš, veliki zvezdaš, da napomenem, veliki zvezdaš. Ali ovoga puta i šta još želim, čega se još bojim, ako Zvezda prođe sad, što ja mislim da će proći, mnogo se bojim budućnosti Cedevita. Jer mislim da oni su u takoj uzlaznoj formi, gledao sam sad ovu utakmicu u Podgorici, oni su u takoj uzlaznoj formi da je to neverovatno. Mislim, tako se igraju kombinovane odbrane, tako se igraju sistemski napadi, sistemske odbrane. Ono, mislim, da se malo koristim nekim onako žargonskim jezikom, što su odigrali Crvena Zvezda i Partizan sad u zadnjoj utakmici, ono je bilo obično šajbanje. Šajbanje, što bi mi Čačani rekli šajbanje, ako mogu tu terminologiju da koristim. Veliki pozdrav od Jordana iz daleke Australije i Sidneja. Pozdrav za celu ekipu SOS kanala, pozdrav za tebe i pozdrav za Čačak, za sve gledalce. Za Čačak, moj veliki, pa to ne treba, mi se čujemo svaki dan, malo te ne telefonu ovako, u sitni sat. Eto, hvala ti, puno pozdrava za sve, prijatno. Eto, čuli ste i legendarnog Jordana, ovoga puta ne iz Čačka, nego iz Australije, a mi idemo na najbolje poteze od
utakmice broj 2 između Partizana i Zvezde. Idemo na taj fajl pa se vraćamo na uključenje. Idemo dalje. Videli smo neke najbolje poteze od subote, odnosno sa subotnjeg derbija, da čujemo koga sledećeg imamo na liniji i šta želi da nam iznese. Izvolite. Dobro večer. Dobar dan, da budemo iskreni. Dobar dan, možemo i tako da. Iako nisi ide uveče, nisi ništa pogrešio. Pa, tako je, da, ustaniti ući se kod ranije očigledno. Ha, da. Uspomena. Evo, prvi put se javlja Martin pored telefona. Odakle se javlja? Iz Beograda. Dobro. Da pozdravim vas i režiju ekipu. Mislim da je bilo bolje dok je bila živa emisija, imala je neku dušu, a mada je bilo svačega, ali po mojem mišljenju. Nisu vremena za žive emisije, velike su tenzije. Pa, jest, to se slažem i nekako mislim da... Na različitim nivoima svega i svačega bi bilo, ali da ne napravimo reality od svega. Pa, o čemu jest, želimo? Hoćemo o podgoričkom, odnosno o zagrebačkom ili o... Beogradskom... Pa u Beogradskom to je nekako fokus, a... Ajde, izvoli. Pa onako, mislim da Partizan od jedne otpisane ekipe, ne otpisane, ali sezona koja je otpisana, došlo je u situaciju da se ravnopravno bori sa svima. Povratak otpisane? Pa baš onako, povratnik, ambicije prerasle onako preko noći i drago mi je zbog toga. E sad, odluči jedna lopta kao i do sada. Dobro je, mislim, dužno je, ali je dobro ako ne bude igrao reglan, bar ne za Partizan. S druge strane, Zvezda je... na neki način neutralisali smo Ođoa koliko smo mogli, koji je nam pravio problem. Ako pretrogla zaustavimo i Čovića limitiramo, šanse smo velike. E sad, oni su iskusniji, imaju bolje igrače i roster, mi možda malo dužu klupu, ali opet će to biti opet neka nijansa. Onako, prvi put derbi da je kvalitetan posle mnogo godina, mislim kvalitetan, da kažemo tu sve ekipe, pitanje koliko su kvalitetna, ali su tu negde. Ali šanse su 50-50 kao što su bile i do sada. Misliš da je 50-50, da li je realno to? Pa, pre ovih svih serija... Zvezda igra kao domaćin, Zvezda je domaćin iskusnija, bar je 55-45 je na njenoj vodenici. Pa moguće, imaju veći pristup, jer oni imaju pristup toga da moraju, nije da moraju, ali projektuješ ekipu za Euroligu, Partizan je... Zvezda ima pritisak rezultata, a Partizan pritisak gostujućih navijača. Odnosno, gostujućih domaćih navijača igra na gostujućih parketu. Pa, znaš, ali ranije godine, znaš, tu nije bilo ključno, barom kog se ja na vidi, Partizan je izgubio u posljednjih 12 mečeva kao gost protiv Zvezde 11, samo je jednom pobedio. Te misli čak da je to jedan Džikićev play-off, onaj da je to bilo tako, sve ostalo je izgubio. Tako da,
to je tačno, mada je to era koju su mi loši bili 5 godina. Činjenje se pomenim, ne znam. Dobre, dobre. Mislim da smo mi bili loši tim konstantno svih ovih godina. Sad ne znam šta je bilo pre 2014-15. Kada je počeo ovaj sunov, da to manje više. Tako da, eto, to će biti kao i do sada. Nema tu neke filozofije, mnogo se dobro oni poznaju. 7 dana je mnogo za oporavak. Dobro je za ekipu koju izgubi po meni. Jer ono kad je bilo na 2-3 dana, on te šokira. Jedan poraz, kup drugi i gotovo. Sad, još kad je bilo dan za danom, to je još bilo gore. Da, ti još si drogiran i ne možeš ni da ti slivaš. A sad 7 dana svako tekme za sebe, oni se vrati i mi se vratimo. Tako je to biti nova priča, po meni skroz nova priča. Ne mora uopšte da znači da će oni da, ili mi, da nešto, da će biti nešto loše. Tako da, eto, što se tiče toga, a što se tiče Podgorice, to mislim da budeš bolja ekipa, Repeša, po meni najtanji trener od ova 4. Može to biti, to mislim, iskusen, naravno. Ali mislim će oni pobediti, da su bolji. Mnogo su bolji igrački. I da će osvojiti, moj mišljam, nažalost, ali mislim što je najbolja ekipa. Samo trener da ima drugog, Gile bi to lako osvojio, po meni. E sad ne znam šta ću uraditi, ne rečeš. Koliko tu daješ procentualno šanse kome? Koliko? Pa mislim da budućnost 65-35, po meni. Ili 60-40, tako. 60-40, otprilike. Boga mi, ako tako prognoziraš i za jednu i za drugu, ti možda se kladiš i lepe novce zaradiš. Jer kladionice drugačije kvote daju prednost veliku zvezdi, a ovde manju, ali će devit. Pa dobro, tako da možda zaradiš, ako si siguran u svoje ubeđenje, možda zaradiš lepe novce. Dobro, ovo je naravno subjektivno i navijački, naravno, da, ne znam sad, naravno neko će drugi reći totalno suprotno, činjenici, to nema šta. Drugo, i treba smanjiti malo ovu tenziju, to već je sramota, izaze vaterpola kluba Partizan i Zvezda nemaju odnos ni u jednom sportskom društvu, normalno. I ovo je već bolesno postao, ovi klinci ne razumiju to, pobijat će se bez veze, ne samo oni, nego generalno masa i to treba spustiti neki nivo normalno. Na žalost, onaj prvi koji bi to trebao, on to ne shvata, ali dobro. Pa jeste, ovaj je prvi, drugi i sto, a već to 30 godina skulja to pobijeće se ljudi naočiti. To nije zdravo uopšte. Tako da, eto, vi novinari i svi kao... Evo, ja pokušavam i teraz, ovo se ne pričam o tome. Pa da, treba tu izbaciti i fokusirati se na košarku, što je ovde nemoguće. Ali stano mi to. Sve si dobro rekao. Hvala ti na javljenju. Ništa, hvala i vama puno, pozdrav i Srbi. Prijatno. Idemo na najbolje poteze iz Podgorice, pa se vraćamo na uključenje. Evo, posle još jednog podoričkog priloga idemo na sledećeg gledalca da čujemo koga imamo na liniji, šta želi da nam iznese, kakva su mu očekivanja pred ove majstorice za vikend. Izvolite. E, dobar dan, tegi pozdrav za tebe, pozdrav za režiju, za sve ljude u SOS kanalu i normalno gledalce SOS-a. Aleksandar ovdje iz Nove Pazove, tu ne mora da se presti, malaj da se presti. Pošto stiče prvo Partizan, Zvezda Partizan, šteta je za ABA ligu i za ovaj završetak što Joe Regland ne igra, kako zove, ovu treću utakmicu, ali to sigurno ja koliko sam prošao da neće igrati ovu majstoricu protiv Partizana. Gde si prošao to? Prošao na Srbiji danas. Dobro. E, kaže neće igrati, sad nemam pojma da ti kaže Krota, ovo je mnogo bitan igra, šteta jedna velika. Ja gledam to iz prilike, ako Zvezda može, realno ja kažem, bez njega su šanse 55-45 sad kad nema Reglenda. Ali šteta je, kao zove, kaže o Periso Menisku, šta je radio možda završio sezonu, tako oni kažu na Srbija danas, ja ti kažem, ko ne nema, ja kažem gde sam pročito, tako, ja čitam sve te košarkarske vesti, tu sam pročito, gledaj. Ne čitaš nema Instagram, to... ja sam predno 10 dana najavio to, nisam teo da budem crna ptica, zloštutnica. Znam, nema problema i od tad nisam želeo se oglašavam, ali u principu informacije koje su tada već se pojavile su se pokazale tačnije. Odgovorno gledaj, realno gledaj, ti si čovjek koji ima 99,9%
informacija tači, jedno ako 1. aprila ne bataš neke šale, pa onda ne bude tako gledaj. A čuo si i za to? Pa čuo sam za sve, pazi, tada ti kažem, trebate streljati u najmanju ruku, isključime, da radiš. Ej, čovjek, ne boj se, čovjek sad puši 4 kutije Malbora na dan zbog tebe, brate. Vrta znati, ta treća utakmica, njemu čovjeku sve ili ništa, ili te vraća u Železnik ili ide u finale, još Reglenda nema, ne zna ni on šta da radi. Sad čovjek hoće da promeni ovo, da dovede Lebrona Jamesa za finale, brate, a ti ga tu, da Lostoja preuzima FK, oni Vujici 4 dana razrađuju, kako zove, razrađuju saopštenja. Joj, Vladane Vajiće, mi moje, nemaš duše, brate. Stvarno, ne volim što se javljam, kod te uopšte duše nemaš, brate. Čekaj, mi, ali... Da se marimo se šale. A možda je u fudbalskom klubu bila veća drama? Pa bila je u Subotu, da, gledaj. Ali, ne, zbog šale. Slušaj. A vidi, ne znam, mlaci, nešto što ja sam, mi smo to umeli na neke svake 3-4 godine ne odmah da napravimo tako nešto, mnogo je gore, no, znači, znaš ti kakve se ja pretnje dobio kad smo stavili prvoaprilsku šalu, kad je Kinzi igrao u Partizanu, tad je ono otišao, kad smo stavili vest da se Kinzi vraća u Partizan, bila je prvoaprilska šala i jao, svega je tu bilo kad se saznalo da je šala, da nije istina. A najzanimljivije je bilo kada smo objavili, odnosno kada sam u emisiji objavio, da Duško Vujošević ide iz Partizana i postaje selektor Crne Gore. Par meseci posle toga on je postao selektor, doduše nije otišao iz Partizana, ali eto, neke stvari se i obistine, pa vidjet ćemo šta će biti. Ajmo malo, šta očekuješ u subotu, šta u nedelji? Evo, ti vi da kažemo sad što s toga tičemo. Šta očekaj, kada ti veliki problem za Zvezdu bit što ne igra Regland, opet su favoriti u Stesperoglu, u njihove navijače i da iskažem samo, evo imam tegi, ti znaš da sam ja čovjek nezavadljiv, imam mnogo prijatelja zvezdaša, kažu oni meni, imam dvojicu koji skupili sezonsku kartu, ljudi, momci imaju 28 godina, jedan ima 30, znači jedan ima i djecu. Pazi, gledaj, niko para nema da odkaže, ja to neću, idem na utakmice, više nikad kupi sezonsku kartu, dok će nebojša čovjek presvega. Ja kaže, kupio sezonsku kartu, ispadnem kreter, a oni dele, kaže, tamo čape. A dobro, ali vidi, ali s druge strane, oni će imati sigurno mesto, ovi što se deli, nije baš to tako. Iako znam što hoćeš da kažeš. Pa jeste, tegi, ali ljudi imam krivo ime, to su ljudi, ja i sad imam dosta već koliko godina, ostavio sam u svoju emisiju, oni su ljudi 30 godina, djecu ima, to je kima dvoje djece, oplati sezonsku, da bi se sprdo s tim. A ovo će sad play-off, znaš kad ti je neboj sam prosi pomagu i u tetrapaku da vam zaradije lovu, kako zove, na kartama, na tome. To je čovjek, ure, totalni demagog, manipulator, da završimo, to su mi rekli da kažem, da su oni ljudi da rade i nemaju vremena da iskažu to, kaže, reći ko svog te geltije, to je tvoj prijatelj, hoću neko reći, ispuni na masu, redu, re, oj, ako vam je to neko želja, koji oni se šale možda da vi posleća, ako Partiza dobi, to im je možda posleća, da evo ispunit ću. E to sam teo da kažem, bit će puna dvorana, znači nema šta, interesuje me, vidim, sad sam evo pre 6 sekundi, pre nek što ćeš ti da se uključim, gledao sam na sajtu Aba Lige, još sutje nisu izbacili. Sutra će da izbacili. Tako, sutra. To se tiče utakmice, to se sve zna, tu nema šta kako zove, sad nema Reglenda, tu će Trigjeri će izvršiti pritisak na ove što prenose loptu, na Filipa Čovića, Beron će isto u nekim momentima prenositi Davidovac, sad možda i River, to nije ni bitno, znate se nekako zvezda, gledaj, to s toga tiče, neće biti ko sa Reglendom, to nema priča, ali će se znaći, hoće da kaže, bit će utak, ja se nadam nekoj utak će da mali broj koševa, jer mi za veliki broj koševa i bez Reglenda zvezda ne možemo dobiti. Sad vidjet ćemo kakav će biti kriterijum i kakva će biti sudije. Pazi, Trinkieri, čovjek, gledao sam one izjave, sad je na svim vjetima isto za Belošića, jest, nema saj, gledaj, ali ja bi opet ponavljao, ja bi opet volao da sudi Ilija Belošić pre Milije Vojinovića, ovaj me sin igra u FFP-u, onaj njegov rođeni sin Jovan Vojinović, i Milije Jostića koji kao kupa jedan puta pukao Partizana kuga, zato ne bi volao da se Jostić iskupljava sad u kolome, a za kup koji ništa ukro nije i ne bi kao takmičenje da se iskupljava za Aba Ligiju u trećoj utakmici. Znači ja bi volao eto, ako mora srpski sudija, samo da ne sudi ovaj kao zove u tjedu. A ne pričaj onome što ne možeš da utičeš, zato ni ti, ni ja, ni bilo ko drugi. Pa znam, ne možemo mi tome ništa, najbolje bi bilo kad bi mogli ponovo ova trojica iz druge utakmice da sude. Pa čak i iz prve utakmice i Hordovi i Javor, ja ne bi zamerio ništa. Nema sretne na Radovića, voleo bi on da sudi. To su sve dobro sudi, ne volim srpske sudije, ali to ja mislim da je vreme za Sretena Radovića. Pa,
gledaj dole kupo. Neću, zvaću opet iz Lige, odakle mi informacije, ali ne znam, mislim da je vreme da Sretan Radović sudi, ali vidjet ćemo. Vidjet ćemo opet ću dole, da se oglasi Vučin ili da pišu saopštenje, zato ajde čutim, bar da čude prenos. Ajde čutim, od tegi gledaj, onda oštaja nek se potruži, nek nađe Sreti nešto od 26-7 godina, dve, jednu crnu, ne jednu propagiraj i ne nasjedaj na Čovićeve priče, te oko toga. Pa nemoj se znati, ona već kada... Još je rano, još je rano. Jes da se snime emisija preko dana, ali uveče nije baš toliko kasno da bi pričao takve stvari. Pa znam, ti si gledaj, ali pazi, nema tu priče, kao zove, šta neku nađe, ostaje nešto, bar toga ima tako... Opet ti! E, sada pređemo na ovu drugu utakmicu, da ostavim drugi vremena, znam da mnogo ljudi ima. Nadam se, kažem ti, nadam se na mali broj koševa i želeo bi, evo, čitao sam i Trifinu izjavu, ti nadam se, evo, svim izjavama to da napomenem, želeo bi zaista, kao zove, da ovaj, da Vanja Marinković ne poleti, do sad nema tu priče, on je obeležio ovu seriju, ali svestan je on toga rekao je i posle ove druge utakmice, ne znači pobeda da idemo dalje, mora da odigra i sad dobro, tu nema priče, prvenstveno u odbrani, nije bitno napad, ja sam rekao 30 koševa, to je neskromno, to je nestvarno, ali kažem, ja bitno da odigra dobru odbranu, svi pa on najbi više, zato će on čuvati Berona, mora najbolje i onoga Riversa. Vidjet ćemo tu tegi, bit će isto problema onoga Riversa čuvat na niskom postu, prošle godine, prošle utakmice utero Renfroa u dve, tri lične, u prvi čiste lice su bile, zašto je jak, čovjek, Korvold igra niskom postu, a BKO jak, ima široka ramena, to znači da priče. Dobar, to će biti neki problemi, normalno, nema šta reći kad zove na Partizan će imati problema ako se spusti lopta na Cirbesa i Joča, to je glupo, to neće da pričam, to se podrazumeva. Vidjet ćemo sad kad zove, kaže Tomić je neiskusan, ne bi ja rekao baš da je Tomić neiskusan, sjedeti sa Dudom Ivkovićom, Barcokasom, Ioannidisom, pa i Sveropoulosom, gdje mu bio prvi pomoćnik, igrali su ljudi dva finala kao zove, to ljudi... Mlad je prazno slavu, on uopšte čovjek nije neiskusan. To kaže on, tamo u Vrtini kad je onaj derbi to ko lavovi divli, to je živa ista, nema šta ko u žici. To znači kako on je iskustvo, ja mislim da to njemu ko kad čovjek šeta po svom dvorištu, tako njemu ove utrce. Jer znamo šta je grčki derbi i protiv kakvi ljudi on vodio bitke. Dovoljno reći da je protiv Željka vodio 15 godina bitke. I kao igrač i kao trener. I sjeti sa Ivkovićem, to nije mala stvar. Ima, ajde, mnogi ne znaju, ima odličan stručni štab. Bar ljude koje izuzetno poštujem od gospodina Gavrilovića, gospodina Lukmana, to su vrhunski stručnjaci. Za trenera početnika je mnogo bitno da ima jak stručni štab. Tako je, bitno je, on je čovjek radio Gavrilovića Kurtina Iticom u Himkiju, čovjek ima, znači, i Eurocup 1-2 osvojena Himkiju sa Himkijom kao pomoćnik, Kurtin Itic je veliko ime, ti ga pamti, ja sam sad je rođio kad je cepao u Sovjetskom savezu. I sad kao trener, rekao sam ti najviše, kad sam ti postao kviz pitanje, ima 3 Eurocupa, jedini trener koji ima 3 Eurocupa, znači, nije mala stvar sa trenerom koji ima 3 Eurocupa, to je drugo takmičenje u Europi. I sada pređe na ovu drugu, znači to nema priče, izuzetno dobar trener, jeste Trinkjer, ima više radnog staža kao samostalni trener, ovo je to već prvo, ali ima znači mnogo iskustva. Da pređe na ovu drugu utakmicu, vidjet ćemo te i što se tiče druge utakmice, budućnost cijele godine igra na neku, kako zove, na neku silinu, na Umorač. Ona na gostovanju Krku nije dobila. Tako da ja opet tebi pričam, ja očekujem pobedu CDVite. Vidjet ćemo tamo suđenje i šta će tamo biti. I jučer sam čitao, ti si to 100% pročito, ti ne bi bio ti kad ne bi pročito, kao zove, ja mi znači pročito sigurno šta je Informer izbacio, da je budućnost preko Mile Đukanovića sa Bartomeuom i Bokan uzimaju Euroligu da će se kao nameti. To sam čito juče, gledaj. To je po meni netačno, gledaj. Ali vidjet ćemo... Ajde ne komentarišemo da... ono što je netačno i što se planski potura baš sada. Tako je, ali tako kažu. Ja opet kažem, vidjet ćemo šta nije ni Tedesku baš naivan kao zove isto. Mada je dozvolio onu kadu, sjećamo se u Beogradu, kad ga Zvezda pobrala, pa šta će, znaš ti šta je Tedeski tad pretrpeo od srpskih novinara, on ne smija se od hrvatskih novinara, zagrebačkih. CDVita je gospodski klub kompanije koja je na celom regionalnom tržištu, pogotovo u Srbiji, i on ne smije da pravi neke probleme, ne bi li pala prodaja mnogih proizvoda njenih. To ti je tako... Rekao si, znam. I to, hrvatski sportski novinari su dosta to radili, CDVita je bila tad izuzetno oštećena, ali šta će, čute, moraju da teraju da...
bolje mnogo od Cedevita. A sjećaš se koji je, sjećaš se koji je oštetio Cedevitu? Javor bio. Pa Javor, tako je, Nebojša ga pljuje. Pa znači, dobro, to su stari trikovi. Nije Nebojša izvadio ljubičasti, jer mi znamo Nebojša čovjek teško vadi. Pa ajde, pusti Nebojšu. Ovaj, daj mi na kraju procentualno koliko dalje šanse Partizan Zvezda, kome koliko, a koliko Cedevita budućnosti? Ne, dajem, gledaj. Cedevita budućnost, to su šanse 53-47, ništa više za Cedevitu, a Zvezda 55-45 i tam da kažem nešto malo taktički, ovo je dobro. Ajde, ajde, ajde. To, da je Cedevita te gurne, da je prošla Zvezdu, prvu utakmicu, da je dobila, ona bi igrala protiv Mega, jer možda bi sad već zamogla, niko je ne mogo s kim što sad tiče, ali da završim to, to kad sam već umešao, pa da dovršim. Što se tiče ove utakmice, ovo je utakmica, gledaj, sve zavisi kako će igrati Gordić. I najviše zavisi od igre domaćih igrača i normalno trenera koji po meni nema pojma. Jasmina Repeša, ja sam niko i ništa, on je čovjek na mladu. Baš si diplomata, ono. Molim. Baš si diplomata, diplomatski si to onako rekao sve. Gledaj, ne znam da li sam diplomata, nisam kako sam ja, ja sam čovjek obrazovan, tri razreda srednje škole, imam ja to rekrijem, to sam završio, Laganovo, Šale, 4-0-0 bez učenja, ja ne bezim otka davno, iz 5 godina. A šta je bilo s četvrtim razredom, Vacu? Nemam četvrti. Aha. Samo tri razreda srednje škole, to je bila trogodišnja škola, ja da je bila nekad dvogodišnja, ja bi išao u školu, nisam volio, da ne pričam o meni, da kažem, znači, i zavisi, on će uspjeti Tegi da iskontroliše Norisa Kola i onoga, kako zove, i onoga divljaka, ovoga Erla Clarka, Kuti sigurno neće igrati, šta će biti sa Bitadzeom, jer mnogo se nervira Stipanović, ga nervira starije od njega, 14 godina, 13, Stipanović je namazan, na malo da ga čarne vidoš i u prvoj, a pogotovo i u drugoj kad ga bacio na zemlju pa nisu dali tehničku Stipanoviću, pa vamo, pa tamo, znači zna da ga provocira, onda ovaj mu priča mnogo priča, znači to će se sve zavisiti od toga, ali vidjet ćemo koliko će Repeša moći to da iskontroliše. Repeša je iskusan, da nema što čovjek igrao finale Euroligije, znači tu nema priče i ima svakdje vodio timove, ali kažem ti, s Armanijom sjeća se kak Gardero Trento. Zato ja kažem, 5 puta bio skupli pa nisu urađeni. Vidjet ćemo, znači, uglavnom vođa ti kažem to i što se tiče druge lige, aba dva lige, kako sam ja rekao, tako će i biti Primorska osvaja 100%, tako sam mislio da će Zvezda osvojiti, jer da je Reglan zdrav, to bi 100% bilo Zvezda koji Primorska što je prošla, tako bi Zvezda prošla. Ali vidjet ćemo šta će biti. U tom potom kažem ti, bitno je da Partizan odigra na mali broj koševa, nadam se normalno pobedi neko, ali opet kažem, Zvezda je favorit, jer zaista jeste, nema tu priče. Pozdravljam te i hvala. Hvala, pozdrav tebi, sve najbolje, čujemo se u ponedeljak, nadam se. Čujemo se, Tegi. Idemo na još jedan prilog vezan za košarkaški klub Budućnost, odnosno kratak fajl, pa idemo dalje da vidimo da li imamo još nekoga na liniji. Vidjeli smo prilog, malo pre smo čuli i našeg legendarnog Acu iz Pazove pre toga i iz Australije, daleki poziv od Jordana. Idemo dalje, da privodimo kraju još dva, eventualno tri uključenja, ako bude uopšte bilo vremena za to, za jedno sigurno. Da čujemo koga imamo na liniji. Davor. Izvolite. Dobar dan, Davor. Dobar dan. Nisam se javio prošli put, nisam bio tu, ali... Da, znaš da se, mnogi su se zabrinuli zbog toga. Pa ti su, jako sam pobedit će proti za četiri, pa tako sam... Ti si prognozirao najbolje, od Boga mi. Pa je, ja sam prognozirao, tako imali smo... Jesi uzeo bar neki novac ili nisi? Pa šta, nisam te drugo jesi uzeo bar neki novac za dobru prognozu ili ne?
Ne, pa ne mu se kvali Partizan, nemoj da to veće. E, to sam čekao da čujem, dobro, dobro. Ne, ja se kvali, ja sam čekao subotno, ja mogu da sad ne mogu spavati. Da dobiješ pare ili šta? Pa da pobedi Zvezdu, ne ti Zvezdu. Kolika je kvota na Zvezdu, tačno? Ja mislim, ja 35, ja 30, ja 35, da ti za 320. Dobro. Dobro, sad sam treba da kažem kako ćemo ništa, što se tiče, ajde, što se tiče ove neće utekmice, prvo vamo idemo u Zagreb, može to. Ajde, ajde. Tu će biti isto na jednu vodku utekmica, kao i ona prva. Tu je mnogo manja kvota na CDV-tu, ali je CDV-ta favorit. Tu su svega kvote, malo, zlagi favorit u CDV-ta, međutim, mislim da će to biti jako neizvešno do kraja i da budućnost ove zadnje vode. Budućnost ako ispadne, sad ispala i god budi ga u finalu da ovo zelo pitanje. Budućnost igra pod najvećim pritiskom, ja mislim, od svih. Jeste, ali ako u finale, da ne plaće i zelo pitanje. Zelo će do metu zavljena što nema ovoga, što nema reglanda, a ja ću da ti zame imat će domaći pali. Tako da, ajde da pričam prvo toj upitnici. Ajde. Mislim da se Vita mora da odigra čusto u odbrani, da komši ga bolje i da Buve se pridruži. I da mislim da možete vidjeti da ne vidi. Tu je Mulić, Bajnić, ima tu dobro domaćih igrača, onaj kult igra malo bolje, tako da to će isto biti neizvesno. Što se tiče ove naše ove utakmice, evo sam ti četiri da bom zapravo tamo, gledajte da mogli poslednje pobjede što je bilo, da zakon je osuđenje bilo ok, ko rekao možda malo onako domaćinski čisto malo, ali koji uprvali za Zvezdu, da je normalno sad ko će da sudi veće tu, da mislim da ili nikada loša ih neće suditi, utakme su sigurno kod nosi ih biti tako svega, a mislim da je za Partizan i bolje sudi i kada su ukašali pritisak da ne bi i kao uvek sudi za jače, tako je bilo tegi, jer znaš valjda i ranije, tako da su ih oni se pomalo jači, ali... Znaš koliko sam ja prognozirao da će da sudi, Radović? Ja ću ti kažem, pa možda Radović, ali jedan je Hodman, sigurno, više će Hodman da sudi. Sudili do sada, ali ne bi mi znao da sudi. Ja mislim da je Hordov sudio. Prvo, ne znam. Da je Hordov već sudio, nisam siguran. Pa ne znam, možda bude čak i Uroš Niković sa... A misliš da će uopšte biti neko od srpskih sudija? Ili će srpske sudije da pošalju u Zagreb? Pa jedan srpski sudija sigurno. Dobro. Ali ajde da pustimo sudija, se bavimo igrom. Šta, kako Zvezda možda nadoknadi Reglenda, šta Partizan treba to da uradi pa da napravi preokret? I bez Perperoglu, a ne bez samo Reglanda. Pa Perperoglu je najveći krivac, ne krivac, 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 krivac. Dobro, ali i bez dva najbolje igrača Zvezda je bila u igri i vodila je čak... Ne, da bi Partizan ništa nije igrao. Ništa, slažem se. Isto, tak, nije, da igra, pričamo iskreno. Bolje igrao u prvu utakmicu, niko ništa nije ubačio, znači Vanja Marinković je to, znači... Čak i na kraju ove šutevi što su trebali da odluče nisu ušli. I Marinković i Remco i to, tako da pokloni u ostali. Zvezda je opet kontrolisala, imala da je to trgovo ubačio dva, tri, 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 psihički uvodiš lakše ovo ono. Po meni on je najveći krivac za to što su se desopio, već oni utekme su sezone, na kraju je sve upropastio. Ja vam ne zameram ništa, ako će bez bude na tom nivou kao znači utekmiti odzor da se priključi. Tu će Pića diga pola sata, Pića sam se to rekao, mislim šta u tom kirčki od bio dečko, njemu je sad odjednom najteže mi on poveđen. Tako da kako će ono u principu, nismo se našli sa ovim rirancom na playu, to ne može. I vjerujem, što kaže Gagi Niković, vjerujem sam sebi u Eminisu iz utakmice sa onim glupim ovim greškama, sad jedna je sumnjiva da li bila nije, i jednostavno ona mi glavni igrač, ali mislim da Zvezda je favorit, ne ugrža apsolutni, ali jeste, više nije spomenio 65-35 iz razloga, jeste to sve isto hala, isti parket i sve, ali biće u pioniru isto ljudi koliko je bilo na Partizanu, 8000 je bilo. Biće više, zato što nema tampon zone, pošto navijači Zvezde su jedinstveni, nemaju frakcije, pa zbog toga. Pa jeste, ali sad to dolazi, šta to već ne znam, ali Zvezda će imati taj vjetar. Ja sam čuo, dolazi prva ekipa, zato se i karte sad ne dele više na Kalemegdanu, sve je isključeno, nego u upravnoj zgradi, tamo baš na u Vujutice. Ne, ja mi su redovi sad tu, navijači Partizana mogu da uzmu neke karte, tako i to, ali neće biti organizovano, to od toga nema ništa po Zvezde, tako da. A opet Partizan je ulazi i nema šta ni izgubiti, znači, mislim, mene nervira sad ta priča, svi kao je Partizan, ovaj uspeh da Partizan, što opet ću citira Gagenikovića, Partizan je pravio ekipu da prova.
Nije stavio da bude osmi, je tako? Kao da učimo u četiri. Pa isto da osim četvrti ili šesti, sedmi, osmi, nema veze. Ali treba da pokuša i ima neku svoju šansu. Po meni Zvezda je favorit i bez reglanda. Domaći parket morat će neki četiri derbija, ne mi da krenemo sa šutom 1-18 dojka. Mi što nemam dugo, pa vajte se jedan se okoli, tako da Bobić to neka vidi ne složi, Bobić je najslabija karika u Zvezde, nije više igrači, on je najslabija karika u Zvezde, ali neću sad ništa da pričam dok ne pobedimo, ja očekujem da možemo pobedimo, druga stvar i Partizan, nema to ništa, nije odigrao zadnju utakmicu, tako da i tu treba očekivati, možda si Janković izgubio sve, znači ni Partizan, nismo ni brigirali, pa sad više ovi Partizan isto, nije te Zvezde ništa, nije odigrao koji Zvezda, ali znači Zvezde užasan, mislim krv, tako da ako se ode na puno poena koje Zvezda dobija, ako se spusti, bit će frka, ali ja se nadam pobedi Zvezde, neće bare suđenje, evo i mi se nismo bavili uopšte ovim drugim stvarima, nego samo terenom. Samo o tome pričamo, nema, znači, bilo je tu drugi radnje svakakih stvari, tako da to je molim, to je Srbija, ovo navikli smo i čovjek Vidi, tu se ne slažem s tom, ta priča, to je Srbija. Vidimo šta se u Grčkoj dešava, Olimpijakos, Panetinikos, pa čak i Španci, na Real Barcelona, tu isto krenuo haos, tako da nije to samo za nas vezano, imaju i u Evropi drugi. Bilo je železni kone, bilo je sad. Ne mislim na to, nego ti kažem da ima tenzije i u Grčkoj, vidiš, Olimpijakos hoće da iđe iz lige, pa Real hoće, ima takvih stvari u Evropi, ne samo kod nas. Ima, bilo je kod nas i moguće, pa je bilo sad ono što su ličili ovi Savoj Kosović, ovi pomoćite na ove tragedije, ljudi prolaze, ja ne znam kao kako ljudi kisplivo dolgo. Moram ti priznati, ja sam vidio taj snimak i slike, nije mi jasno kako, ali ajde. Ako mislim, ono žele ti kupati blizu, znaš, onda bilo je padanje, bilo je padanje sredina, bilo je u vrstu svakakvi, bilo je svakakvi situacije, tako da to mene ništa ne iznenađuje. Ja sam istakao da svi treba se ugledaju igrače kako je fair i korektno ponašanje do sada bilo. Svaki utakmice, joj, i trening nijedno, mi najmanji i te dono silne, cijelene, ono je ništa. Ne, to su sitnice, nije to ništa strašno. Tako da očekujem Feli Spolsku. Hvala ti na javljanju. I pozdrav za obovezno, pozdrav za vodnata Aleksandra i za Jordana, ako se javio, pa ćemo da vidimo. Jeste, Jordan se javio iz Australije. Hvala, prijatno. Idemo malo da vidimo kakva je atmosfera u Morači, kako i Varvari prave atmosferu, pa ako imamo vremena za jedno, eventualno još dva uključenja i to je to. Ajmo, privodimo polako kraju, da čujemo još koga imamo na liniji i što želi da nam iznese. Izvolite. Hvala, Pegi. Prvo pozdrav za tebi i za sve navijače Partizana. Onda također želim da pozdravim našeg novog trenera u fudbalu. Mada dobro, pišet ćemo sad o košarci. Iskreno, moj utisci pred ovaj košarkaški derbi. Znači, evo ovdje se vidi da već cijela sezona u 40 minuta, što je već malo nevjerovatno, s obzirom da smo na početku sezone stvarno imali loš tim i mnogi stvari su bile protiv nas, međutim, eto, mi smo Partizani, naravno, posle svega su već izvučeni. Moje neko mišljenje je da Zvezda i dalje ima prednost, bez obzira zato što smo mi pokazali u nekim trenucima gdje smo bolji, oni imaju više individualaca, međutim, ako se bude igrao na manji broj poena, mislim da ćemo mi tu da dobijemo, prosto sve zna. U suštini, ko pobedi ove dve ekipe,
sigurno će osvojiti Euroligu. Cedeviti budućnosti su kao pre što su bili. Iskreno, to je neko moje skromno mišljenje i takođe želim da pozdravim Nebojšu Čovića koji već, eto već znamo šta radi, sprema neka gostovanja, idu jutarnje programe i vrši pritisak na sudije. Mislim da je to sramota za našu košarku, da je onda jedno najveće zlo koje postoji. Znači, oterali su nam Vojoševića, sponzori su kao navodno došli, međutim nisu bili tu. Zvezdi se brišu dugo 16 miliona preko noći, znači to je već sve jasno, klub je ugašen. Mi smo dalje institucije i jesu, to je to. Znači, iskreno nadam se pobedi. Mislim da će Alex Trenfor i Jaramaz da će rešiti utakmicu. I to je otprilike to. Dobro. Pozdrav svima i za sve navijače Partizana. Hvala, hvala na javljanju. Hvala tegi. Ajdemo, idemo još jedan fajl. Imamo pripremljen kako Goga Bitadze kako diže atmosferu u Morače svojim potezima i u principu to bi bilo to ako bude vremena za još jedno uključenje. Ne, ako ne, ajmo prvo na ovaj fajl i onda da privodimo kraj. Eto, to bi bilo to. Videli ste, čuli ili odslušali još jedno izdanje srpskog košarkaškog magazina Zona Press. Nadamo se da će sve proteći mirno i u Zagrebu, posebno u Beogradu, Zagrebu u nedelju, u Beogradu u subotu i da ćemo pričati u košarci u ponedeljak od 23 sata u novom izdanju srpskog košarkaškog magazina SOS Koš. Za one koji nisu bili od početka sa nama, u petak će biti bilo repriza, bilo emisija na oficijalnom YouTube kanalu. Vidimo se u ponedeljak.